Pozdrav svima. Dobrodošli u još jedan Geekovača podcast. Ovoga puta pričamo o još jednom Marvelovom filmu. U pitanju je film koji je tek krenuo u bioskopima. Kapetan Amerika, građanski rat. Danas ćemo pričati o tom filmu, o utiscima o njemu, koje su pohvale, koje su zamjerke itd. itd. Ja sam Bojan Vukadinović, vaš već uobičajeni domaćin, a sad ću zamoliti sve ostale da se predstave. A počnemo prvo od nežnije strane. Sofija, izvoli, predstavi se. Od nežne, koje nežne strane? Ja sam, definiši nežnu stranu, da, ja sam Sofija Vuković, inače se bavim skandinavistikom u životu, ali se bavim i raznim drugim stvarima, između ostalog filmskom kritikom, pisala sam za Popbox, sad pišem za Emitor i sa nekim još drugarima organizujem večeri pod nazivom Moj film je bolji od tvog, u kojem se ljudi svađaju o filmovima, eto. Možeš slobodno reći nešto više o tom programu da ljudi znaju o čemu se radi. Kako to zapravo je konceptualno? Da, to je u Domu omladine svakog mjeseca, sad će biti u sredu 11. što znači preksutra, ne znam kad će ovo biti emitovano, pa ali eto. Vjerovatno istog tog dana. ako slušate u toku srede, znači u Domu omladine od 19 časova, imamo tri divne gošće koje će da odgovaraju na određene pitanja vezana za našu i vašu omiljenu seriju Game of Thrones. Pa u pitanju je program gdje se debatuje, ali po temama, znači kao neka, kako bih rekla, retorička borba, eto, da tako da nazovem. Miljane, ti si učestvovao, kaži ti kako je. Pa najjednostavnije za sve koji prate internet i geekovski internet, jednostavno to je naša varijanta movie fight-a sa screen. Pa da, ali kako da objasniš čovjeku koji nije... Pa tako što se postavljaju pitanja, oblikuje kviza, ali kviz se svodi na to da je poenta da ubediš voditelja da je tvoj odgovor pravi. Dakle, ne postoji tačan ili netačan odgovor, jer na pitanje koji je najbolji film ove godine ne postoji odgovor, nego jednostavno da ubediš voditelja u to da je tvoj odgovor tačan, tako da nekad ljudi mogu imati utisak da je nepravedno neko dobio poen, ali poen te je samo da se često dešava. U svakom slučaju, ovog mjeseca je znači 11. maja, a u junu će biti 15. juna. Tako da ako neko sluša malo kasnije, pratite na sajtu, na stranici Doma omladine i dođite. Eto, u junu je tema azijski film, a sad je Game of Thrones. Miljana, izvoli, predstavi se. Ja sam Miljan Tanić, pre svega sam prevodilac, ali sam i radijski voditelj, novinar, član sam društva ljubitelja fantastike Lazar Komarčić, tako da kao i Sofija pišem za njihov sajt Emitor. Imam sopstveni sajt, dopisi iz Disneylanda na miljantanić.com, tu pišemo ja i još neki drugari i gosti o svemu živom, o društvu, politici. Imamo i svoj podcast koji smo pokrenuli pre par nedelja, koji ima redovna izdanja koja se bave društvom i politikom i tako, a imamo specijalna izdanja, recimo o Igri prestola, Isidora Vlasak iz Sakurabane, poznata i čitaocima Geekova, će nam gostuje redovno, a ona učestvuje na Moj film je bolji od tvog u sredu. Da, Isidora gostuje da u sredu. Dakle, Isidoru znate i ako hoćete da vidite kako Isidora se bori za svoje pojene kod Sofije, dođite danas, to jest ako je danas sreda, dođite danas večeras u Dom omladine. Šta sam ja još? Pa ljudi me znaju uglavnom kao geek, kao opšte vrste, uglavnom sam Marvelovac i Stephen King mi je isto jedna velika tačka. Prevodio sam peti deo Mračne kule za naše tržište. Pa nemam pojma. Vodim mnoge tribine, uglavnom ove vezane za Marvel i za superherojske stvari u Lazaru Komačiću, to je ponedeljkom uveče u Domu omladine. Hvala. Nemanja, izvoli. Zaboravio nemam. Levo smetalo u Sakurabani, Nemanja Nastasić i Marvel fanboy generalni. Ovdje sam da popunim kvotu. Popunjavanje rupe, dobro. Ništa, ajde krenemo onda sa današnjom temom.
A to je Kapetan Amerika Civil War. Ok, da prvo recite šta ste otprilike očekivali od filma i šta je bilo zapravo ono što ste dobili. Znači, ukratko, pa ćemo posle krenemo naširoko da pričamo u crevca sitna. Što se mene tiče, pa generalno nisam ništa posebno mnogo veliko očekivao od filma. Ono što sam znao jeste da neće biti ništa približno stripu. Očekivane su bila otprilike ni tamo ni vamo. Zbunio sam se kad sam vidio onoliko pozitivnih reakcija na internetu koje su se pojavile na onim premijernim projekcijama u inostranstvu koje su bile. I zbog toga sam zapravo bio skeptičan, ali kao, ajde, otišao sam, pogledao sam premijeru i zapravo je film bio jako, jako zabavan. Ima svojih slabijih strana, ali generalno, kad su u pitanju superherojski filmovi, meni se jako dopao. Možemo da nastavimo istim redoslovom kao što smo se predstavljali, tako da izvolite dalje. Pa što se očekivanja tiče, ja stvarno nisam imala nikakva očekivanja. Zato što ja nisam, evo imamo dva samo proklamovana Marvel fanboja, ja to definitivno nisam ni Marvel ni boj ni fan, ali u svakom slučaju meni su ti Marvelovi filmovi u rangu od osrednjeg do lošeg, znači ni jedan ni sedmim nisam nešto bila nikad oduševljena. Volim Iron Man prvi deo, on mi je bio super tad kad sam ga gledala, mada to bilo pre 8 godina, pojma nemam sad kako li, a mada on i dalje važi za jedan od boljih tih filmova, a ostalo mi je sve bilo onako blago otužno. Tako da nisam ja nešto sad tu, mislim sve to super pršti akcija, ono šarene boje, ja malo imam organsku reakciju na toliko boja. Tako da moje očekivanja nisu bila nešto ne znam na kom nivou, ali moram da kažem kao neko kome se Age of Ultron, Avengers i prvi deo nisu uopšte svidjeli, znači bio mi užasan taj film, kad sam izašao iz bioskopa bila sam u fazonu nikad više neću gledati ni jedan superherojski film. Toliko o tome. I onda sam odbijala da gledam Age of Ultron jako dugo, onda sam ga pogledala u četvrtak, pošto sam u petak išla gledam Civil War, onda sam ovo pogledala u četvrtak i bila sam zapravo prijatno iznenađena. I onda sam kao, kad sam otišla gledam, isto tako i Kapetani Amerike, prvi i drugi deo, to isto dugo sam odbijala da gledam, zašto sam odbijala da gledam bilo šta što se zove Kapetan Amerika, pobogu, u 21. veku. I tu mi se dosta svidjelo zapravo ono što su oni uradili u prvom delu Kapitana Amerika, kako su od toga napravili kao, jeste kao to, tako, All American Boy, ali kao, napravili su nekako, eto kao to je bio drugi svjetski rat, pa eto tako morali, malo su onako napravili neki otklon prema tome, da tako kažem. Sad ovaj Winter Soldier ne bih komentarisala, nemamo toliko vremena, pretpostavljam, ali sve to bilo nekako onako prijatno sam se iznenadila, eto da kažem, nisam sad odlepila, ovo su najbolji filmovi mog života, ali kao bilo mi je okej. Okay. Isto tako i ovaj film, nisam sad očekivala da it's going to blow my mind, kao da će mi oduvati, nije mi to, niti sam išla sa namerom da mi se ne svidi, to ni jedno ni drugo. Išla sam da dobijem neku solidnu celovečernju superherojsku zabavu i to sam i dobila. Ono što se očekivanja tiče, potpuno su ispunjena. Ima tu problema dosta, to ćemo kasnije pričati, ali sve u svemu okej mi je bilo. Par puta sam morala da pogledam sad kao dokle više, ali 2,5 sata, ali moglo je tu da se seče. Mislim, nije, s obzirom šta su sve ugurali, ali u suštini, okej, okay. Neka trojka, da kažem, od pet. Okej, okay. Miljana, izvoli. Pa, ja volim Marvelove filmove i meni su od dobrih do odličnih, za razliku od Sofije, ali ja sam imao užasno visoko očekivanja. Brate, kako ti je Thor? Molim te, samo mi reci kako ti je Thor. Gde se Thor kreće od dobrog do odličnog, bilo koji deo? Dobar. Drugi deo je odličan, prvi deo je dobar. Ja me dobro, ajmo dalje. A ne zajebavam te, mislim, ja naprosto sa svim Marvelovim filmovima čovjek dobije ono što se reklamira, dakle to je film po stripu i sami stripovi su takvi kakvi su i ne mogu biti bolji, to onda ili voliš ili ne voliš. Imao
sam užasno visoka očekivanja od ovoga, ali pre svega zbog Spider-mana, zato što je Spider-man napokon, to je što je Marvel napokon dobio filmska prava za Spider-mana i što sam očekivao da njega napravi. Zapravo sve vrijeme sam njega očekivao, Civil War 2006. kada je bio u toku. Kako sad kažem, ja sam 2006. i počeo ponovo da čitam stripove sa House of M, uzeo sam House of M da pročitam i onda sam pratio redovno sve i čitao i u sred Civil Wara meni se pokvario komp i nisam mogao više da se uhvatim sa stripovima jer je Civil War imao preko 100 brojeva, znači to je trajalo od marta 2006. do januara 2007. To je bilo užasno. I onda kad sam video kako to razvija, to mi se nešto nije posle ni dopalo posebno nije me sama priča toliko zanimala kako će da ekranizuju i da li će dobro da urade, jer sam znao da će biti drugačije od stripa, hvala Bogu, i mnogo je bolje ispalo. I imao sam strašno visoka očekivanja i sve je ispunjeno. Jeste, prvi deo uvodni je malo razvučen, ali non stop ima neke akcije i nije ni malo dosadan posle kad budemo pričali o kritikama i hvalama, uporedit ću kratko i sa Batman vs. Superman, zato što naprosto se nameće, imaju potpuno istu temu filma, sličan zaplet, iako ne treba gledati sad ko je tu od koga kopirao, ovo ipak priča iz... Mislim, premisa je slična. Premisa je konflikt donekle je slično, ali to nije jedno te isto. Znači, ne može da se... A ja naravno rekla, da nije jedno te isto. Ja bih rekla da je samo na izgled, samo na prvi pogled, ali mislim da je jako, jako različito po mnogo tamo. Naravno, ali radi se o tome. Super heroji i odgovornost za njihova dela i uništenje, to jeste, uništenje. Da, o tome se radi i taj lični konflikt između dva superheroja koji je ovdje odrađen po svima dobro. Jeste, ja sam pre mjesec dana kada je bila ova novinarska premijera, odgledao sam jedan, dva reviewa bez spoilera, hype mi je dignut na maksimum i jednostavno sam prestao da gledam bilo kakav materijal vezan za film, zato što hype više nisam mogao da izdržim, ali se nisam bojao zato što su ti isti ljudi koji su hvalili Civil War sada, bili oni koji su dočekali Batmana i Supermana na nož i apsolutno nisam razočaran, mislim da je sve u filmu na mestu i te borbe, upravo borbe, a o tome ću posle posebno da pričam, su ono što mi je bio highlight filma za razliku od nekih dosadašnjih filmova i borbi u njima. Mm-hmm. Nemanje? Pa ovako, s obzirom da taj originalni Civil War serijal, on je 2006. event, 2007. Da je imao groznih problema sa karakterizacijom likova, gde su svi koji su bili na strani Tonya Starka bili predstavljeni kao militantni fašisti. Malkice sam se pribavao za ovaj film, pošto prethodni koji je rađen po lošem eventu nije baš najsrećnije primljen, iako se meni lično Age of Ultron svidio. Kada je izašao prvi review, opustio sam se malo s obzirom da su stigle vrlo pozitivne kritike i onda kada sam ga napokon odgledao, bio je u suštini sve ono što sam i očekivao. Izuzetno je dobro odrađena karakterizacija i vidi se da su svi prethodni filmovi bukvalno doveli do mogućnosti da se ovaj film napravi. U prethodnim filmovima smo upoznali te likove, počeli da marimo za njih, to jest oni koji nisu znali ranije su počeli da mare za njih i sada smo u stanju da se... Kako ko? Dobro, neki koji su gledali dva dobra filma za redom su u boljoj situaciji od drugih, ali šta je tu? Uglavnom, Spider-Man. ne mogu da izdržim, a da odmah ne pomenem Spider-Mana koji je konačno dobio glas koji Peter Parker zaslužuje u filmovima. Hey everyone! Da. Sladak, ja moram da se složim. Jeste, znači, realno to je prvi Spider-Man od koga mi se ne povraća posle dugo vremena.
Ja, e, ovo Sofija, čekaj, izvini, Nemanja što te prekidam. Sofija, ti si beše rekla da uopšte nisi uzbuđena zbog Spider-mana i da ti je dosta Spider-mana i tako. Nisam bila uzbuđena ni malo. Aj, ali možemo se vratimo na to kad budemo došli do problema. Ajde, Nemanja što završi svoje. Pa ćemo da krenemo dalje, ajde. Sve u svemu pokazali su kako se pravi superherojski konflikt i mislim da su ispunili sva očekivanja koja je neko mogao razumno da je postavi. Ok, imaš još nešto da dodaš ili da... Da, to je to. E sad, da krenemo za početak od zamirki. Što se mene tiče, jedna od najjačih zamirki po meni jeste to što nisu dali dovoljno prostora da se razvije politička priča, koja po meni je bila neophodna za ceo ovaj segment Civil War. Mnogo više toga fokusirano na odnos između samih likova, koji ranije, na primjer, po meni nije bio dovoljno prikazan. Na primjer, sam odnos između dvojice sukobljenih je trebao mnogo... Navodno bi to trebalo bude mnogo prisnije. E, a ovdje je to prikazano bukvalno kao dva ortaka koji su tu ono, kao igrom slučaja, niti se vole, niti se ne vole, kao okej su, jedan put se dogodi nešto strašno i eto kao kreće velika svađa među njima. Tu mi je falilo malo dublje da su išli. Još neke zamjerke, pa nisam siguran baš da imam još nešto mnogo više da zamjerim filmu, da je toliko strašno. Prvi deo filma jeste malo sporiji, malo ono kao trebalo vremena da se uđe u cijelu tu priču, ali dobro, to je otprilike što se mene tiče glavna zamjerka. Neostatak politike, jer je mnogo toga trebalo drugačije da se odradi. Naravno onaj deo što su ovaj, cijelu tu priču sa Sokovijom su stavili kao gotovu stvar. Znači nije bilo mjesta niti za priču, niti za raspravu, nego je došlo su ono kao Ujedinjene nacije, to mora bude tako, vi kako hoćete i to je to. I to je ono što meni zapravo problem. Znači, trebalo je malo to više da bude malo veći fokus na politici. Pa ja se, jel da je sad ja, znači ja se slažem s tobom apsolutno po više osnova, kao prvo po tome što, ajde, neko je rekao kao stigo si da zavoliš likove, da kao i onda kao taj konflikt deluje realno, u stvari uopšte nije, mislim, ja kao neko ko nije uopšte čitao ni jedan od tih stripova nikad. Znači, samo sam gledala filmove, moram da kažem da ovaj film sam po sebi može da se apsolutno gleda i bez svih prethodnih filmova. Znači, uopšte nije neophodno da znaš bilo... Ok, mnogo je bolje ako jesi gledao, ali i to ja mislim da je plus. Znači, ali ok, vratit ćemo se na, jel pozitivno posle pričamo, jel? Da, sad pričamo negativno. Zapravo ali, znači sam konflikt između Kapitana Amerike i Starka je meni bio super, u smislu bio mi je uverljiv. Znači bio mi je dobro odglumljen i bio mi je uverljiv i sa samim ovim filmom. E sad, činjenica stoji da ako su već snimili XY filmova pre toga, i kao to treba, i znaju sve vrijeme da to treba da se desi, da je trebalo, slažem se sa tobom, Bojane, da se taj konflikt možda negde pojavi ranije. Jer znači to se svodi na neko onako kao drugarsko podjebavanje, ali smijemo da psujemo? Slobodno. Kao vidi se u, ne znam, Ultronu kad nešto su u nekom fight, nekoj borbi i onda... Neko opsuje i kapetan kaže language i onda ga Stark posle zezza do kraja tog filma zašto je rekao language, a u sred stranja su tamo lete bombe, ginu ljudi, a on kao zamerio nekom što psuje, to je s njemu konkretno. I dobro, tu kao ovaj je neki milioner playboy, a ovaj je neki goody two shoes, na koji li mi film to liči, Miljane? Sad ćemo da se vratimo na sličnosti i razlike između, ali jeste to, kao oni su različiti jako i po ličnostima i po ideologiji, u stvari ne znam da li Tony Stark ima neku ideologiju. Mogu samo da upadam za jednu stvar, kad su u pitanju njihove karakterne osobine, u ovom filmu se čini da su obojica pogazili ono kako ih većina ljudi vidi.
Jeste, bravo, bravo, to sam baš htio da kažem. Ja sam htio to da kažem. Po meni je to zapravo dobra stvar, zašto? Kapetan Amerika koji je bio ljubim zastavu, dupe dajem to, Ameriku. To, da, to. Kaže, brate, meni je ono kao bitnija zapravo moja sloboda i da ja budem svoj. A sa druge strane imamo Starka koji je već to bio moje dupe, jebe mi se za sve ostale. Je stavio malo po stranu svoj ego i razmislio ono kao, ok, ako imamo već sve ovo na raspolaganju, mora malo da se uvede neki red, da postoji neki sistem. A sad tu je onaj treća strana koja je zapravo napravila problem, a to je nedavanje opcije, nego kad su ih doveli na... Da, kao nije bilo nikakve rasprave tu. Nema, da, to mora bude tako jebiti. Da, ovako, da. Mislim, oni su kao nešto razgovarali, svi zajedno, ko šta misli, ali u suštini nije bilo, što ti kažeš, nije ponuđeno nikakvo kompromisno rješenje, nego kao izvolite, evo, to vam je to, ili ćete potpisati ili ste kriminalci. Mislim, ja ne mogu da kažem da, ajde, ok, možemo taj konflikt da ulazimo, sad pričamo o problemima filma. Problem je meni bilo i onaj twist na kraju, ali možemo da spoilujemo? Ako nije gledao film, zašto bi slušao podcast ovaj? Da, pa ne znam. Pričamo znači, slobodno spoilerima, tako da... Konkretno neke stvari u samom, opet ću da kažem da taj konflikt, osnovni konflikt između njih dvojice mi je bio uverljiv, bio mi je jako dobro odglumljen, bio mi je, znači angažovao me, interesovalo me, šta će bude između njih, iako sam znala da tu nema nikakvog rješenja, ali to samo to mi je bilo dobro. Također mi je bio super odnos između obojice njih i Crne udovice, to mi je bilo dobro, ali, kažem, to što si već rekao, taj konflikt je mogao da ima veću dubinu i veću, da je mogla da bude mnogo veća dubina i mnogo veća politička dubina pre svega. Meni je bilo, jel me čujete i dalje? Da, te čujemo sve, okej. Mislim, ono na kraju što se otkriva da je Zemo? Ne Zemo, Zemo je Srbin, za Zemo navijamo sve vreme. Bar na kraju. Što se htjela da kažem kad otkrijemo ko je Zemo i to? Kad se otkrije da je ovaj Rumun ubio roditelje Starku. Da, evo. To mi je bilo malo too much i malo previše igranje na tu ličnu patetiku. U tom trenutku mi jeste odradilo posao u smislu, sad kao nema pomirenja definitivno, ali kao čemu to, zašto? Mislim, to mi je baš bilo too much nekako. Mislim da to po meni dalo više smisla zbog čega je Kapetan Amerika zapravo i toliko jurio da zaključi. I jurio ovoga. Kapiraš. Da, pričamo mi je to, i to isto potpuno, ok, ja razumijem, to moj prijatelj iz detinjstva, ali on isto mora da se suoči sa tim da je to čovjek koji je masovni ubica i koji mora da se uspava, što na kraju i urade. Da, to je ono što... Da, mislim, prosto mi je, nekako mi je bilo nelogično da on toliko baš jednostrano gleda kao, jer meni se nije činilo kao da on hoće tu da zaštiti interes slobode ili ništa, ili kao ne znam, ja želim da činim dobro po svojim uslovima, ne po njihovim, to mi nekako nije, nego ja sve vrijeme vidim njegovu motivaciju samo kao isključivo, ja želim da zaštitim ovog svog prijatelja iz djetinjstva koji je eto tako neshvaćen, jadan. Znaš, ja sam samo tako čitala sve što se dešava. Ono što je meni najveća zamjerka zapravo, sad će ovi Marvel fanboys da me masakriraju, ali to je uguravanje po svaku cenu 650 miliona likova. Apsolutno nijedan lik nije neophodan tu osim kapetana, Ironmana i ove Crne udovice, oni jedini imaju neke, da kažeš, neki odnos, neke uloge. Bucky je neophodan kao plot device, Zemo je neophodan kao plot device. I svi ovi ostali, dobro ima onaj, kako se zove, William Hart, nebitno. Većina njih je to više zbog ono kao zabave radi, i to razumem, znači ti zupčanici u radnje, to mi je opravdano. A ovi ostali super heroji, 50 sidekickova i čak u nekom trenutku oni i kažu kao nemamo dovoljno ljudi, ajde nekog da regrutujemo. I onda skupljaju tako sa konca i konopca Ant-mana i ne znam nija šta. I oni, ne znam nija šta je, Spider-Man. Kako se zove oni ljudi? War Machine, ok, njega sam naučila iz prethodnih Iron Man filmova. Kako se zove onaj što leti?
ovaj, Falcon, jel? Falcon, da. Ovaj, Falcon je iz prethodnog Kapetana Amerike. Jeste, iz Avengersa. Ali i podjednako zaboravljiv lik u svim tim filmovima. Znači, potpuno nebitno, znači, da li je, bezimeno topovsko meso ili on, razumeš? Rasista. Što se Spider-Mana tiče, sviđa mi se kako je odrađen Spider-Man, to ćemo da se vratimo na ono šta je pozitivno i to. A šta je negativno, to što je to sve potpuno, opet ću da se vrati, potpuno nepotrebno. Znači, ceo taj segment sa Spider-Manom čak je potpuno nenajavljeno. Znači, njemu Tony Stark pokazuje one neke spotove sa YouTube-a što ga je gledao, bla bla, da je bila jedna scena 10 sekundi pre toga gde mu neko pokazuje to, ej, vidi ovaj mali šta radi ili nešto. Nego se to pojavljuje potpuno iz... To se tačno vidi da su oni to na silu ubacili da bi udovoljili pojedincima u ovom grupnom četu. Ovaj, i da veze nema nikakve sa radnjom filma, ali nikakve. Znači, meni je to jako, jako smetalo na dramaturškoj osnovi. S druge strane, što se tiče fajta, razumem, zato što to je neviđen. Taj fight na aerodromu nešto do sad neviđen. Ali to ćemo da se vratimo kad budemo pričali o pozitivnim stvarima. Znači, moje zamjerke su prvenstveno dramaturške prirode. Znači, mislim da ima jako mnogo praznog hoda zbog uguravanja tih milion sporednih klikova. I mislim da ima malih, ima nekih onako problema i u toj glavnoj priči, mada uprkos tome ta glavna priča i dalje je okej meni. Eto. Okej. Dosta sam pričala ja. Miljane, izvoli, ako imaš išta da kažeš na ovu temu. Imam prvo da kažem, moram vama dvoma da odgovorim. Dakle, prvo, sukob između Kapetana i Iron Mana se gradi već nekoliko filmova. Dakle, čak i dok nismo znali da će da bude zaista Civil War film, video se antagonizam između njih. Oni su za početak zajedno vodili Avengers. Se, dobro, ali gdje se šepovi, vidio, aj šta ti meni reci, a možda mi kažeš gdje se vidio? Pa vidio se, prvo, vidio se, vidi se, vidi se... Veče pre, znači gledala sam Age of Ultron veče pre ovoga i nigde se to ne vidi, brate. Kad cepaju, kada su, baš u Age of Ultron imaš kada cepaju drva tamo kod Clinta na farmi i kada se nešto posvađaju, kad Kapetan golim rukama pocepa onaj panj, ja sam očekivao sad će da ga klepi u facu, znači očekivao sad će tu da se potuku. Dakle, taj sukob između njih tinja već dugo i nije uopšte bilo potrebno ništa da on bude dublji, jer oni su od početka na različitim stranama. Iron Man je biznismen koji hoće da zaradi pare, a Kapetan je All American boy. Nije tačno, nemoj tako da pričaš za Iron Mana, znači nije ošto tačno da on hoće da zaradi pare. Pazi. To je njegov cilj, on od tih para izdržava i Avengers. Jeste, ali o tome ćemo da pričamo. Njega ne motivišu pare, njega motiviše, on je klasičan ludi naučnik, malo manje jeste, ludi. Jeste, ali o tome ćemo da pričamo kad dođemo do dobrih stvari, dakle razvoj likova. Što se tiče tih sporednih likova, nepotrebnih, ovo ono, znači, ne smijemo prvo nikad gubiti iz vida da je ovo strip film, dakle, ono, stripski film, i stripovi imaju uvijek tako tih milion likova, jer se gradi veliki univerzum i moraju da se stvore taj, kao pravi taj comic book event. Civil War je imao 8 glavnih ili koliko glavnih, 7 glavnih brojeva, a pored tih 7 glavnih imaju još stotinjak sporednih stripova koje si mogao da čitaš, a nisi morao. Dakle, jeste, slažem se, za glavnu priču nije bilo potrebno da se imaju svi likovi, ali da bi se ispunila, kako kažem, forma filma i da bi se stvorilo osnova za dalju priču, ubačeni su svi likovi. Uopšte ne mislim da je tu išta previše, naprosto to je takva vrsta filma. I za Spider-Mana mi je čak drago što nije ništa drugo ubačeno osim ovog, i čak što on kaže, ali opet o tome ćemo više pričati kad dođemo do pozitivnih stvari, što on izbegne da kaže kako je postao Spider-Man. On kaže kad se desilo to što se desilo, zato što Marvel zna da svi znamo da je on, da je ujao pauk, što svi znamo da je Uncle Ben umro i što svi znamo rečenicu sa velikom moći dolaze velika odgovornost. Zato što se svima smučio taj origin story, stvarno, znači, svima je selo na glavu. To je meni okej, nisam ja rekla za to, ja sam rekla da mi je bilo potpuno kretenski kako se on pojavio u smislu u toku filma,
mogle da se spomene da ovaj Stark traži te, kako ih ne zove ih superheroji, nego enhanced individual ili tako nešto. Dobro, on ga, eto, naprosto, on ga je monitorovao neko scena, vreme. Ali bukvalno jedna scena u kom on to, ne znam ko je rekao, Miloš, valjda neko da mu pošalje mail sa klipovima, šalim se. Ali, ne, znači, znam, meni se iskreno stvarno dopada kako je to rešeno, znači bez puno pompe uvedeno, a to je zapravo način na koji je to urađeno je zapravo ne uvođenje Spider-mana u priču, nego uvođenje Spider-mana u Marvelovu univerzum. Yes, jer Tony Stark kao Iron Man, on je poster boy Marvelovog univerzuma, on je stvorio sve to. I onda je nekako bilo logično da Robert Downey Jr. ide i da ga dovede. I s te strane se ne slažem s tobom, Sofio, oko toga. A tebi, Bojane, za ovu političku priču. Politička priča je po meni predstavljena baš onako kako bi bila u stvarnosti, dakle ne bi bilo tu rasprave, bilo bi, vi ste 6 godina bez ikakvog nadzora išli po svetu i glumili policajca, sad je dosta bilo, napravili ste previše stanja, ne bi oni tu imali ne znam ja kakve rasprave. Možete da odgovorim na to odmah sad, pre nego što nastaviš dalje. Odgovorim. Seti se Starka iz prvog i drugog dela, to jest Iron Mana. Kako se on opodio prema javnosti kada su ga prozivali za bilo šta. Dakle, on je čovjek. Jeste, ali to je bilo vokalizovano na Ameriku. Bez obzira, on nije čovjek koji bi dopustio da po njemu i po onome što je on radio zadnjih 6 godina, kao što i sam kažeš, se proseravaju nekakve Ujedinjene nacije zato što se one osjećaju nesigurno i zato što nemaju dovoljno snage u sebi. Kapiraš. Znači, ne, ali upravo, neko, ne, ali upravo, bi, ne, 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 ne. Ali ovo nije isti Iron Man. On bi po meni se jako fokusirao na to da on baš sa njihovim oružjem pobedi i da dobije ono kako on želi da bude. Znači da bude makar nekog kompromisa koji bi bio više njemu korist. Ne, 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 ali taj Iron Man o kojem ti govoriš je pre prvih Avengersa i pre one maltene smrti gore u svemiru. Mm-hmm. To je Iron Man pre Iron Mana 3 kad je rekao ne mogu više. I to je Iron Man pre Age of Ultron kad je konačno totalno sam sebe sjebao kao jebote šta sam stvorio. Dakle, Iron Man se razvija od prvog filma kao ovom kakav je danas, kao ja neću da stvaram oružje za masovno uništenje. Tako da je njegov stav u filmu potpuno jasan i to je ono što, eto moja mala zamjerka je što ja koji sam u stripu naravno navio za kapetana i ovdje sam navio za kapetana, sam se osjećao sve vrijeme kao da je Iron Man stvarno u pravu, a kapetan bez ikakvog razloga odbija kategorički da ok, jeste Hidra ih je sve zajebala i sve to, ali kapetan bez mnogo mesa odbija da uopšte razgovara o toj ideji. To je ono što mala zamjerka ovome, ali on... razmišljao sam baš ovih dana zašto je toliko navalio mora da čuva Bakija. Baki je jedina osoba koja ga vezuje za prošli život. Jeste. Veza za, dakle, za stvarnošću zapravo. Ja sam to tako i shvatila, kažem ti, ali meni je on malo zaslepljen u toj svojoj ljubavi prema njemu. Znaš, baš je ono, lud. Mislim, ja nisam očekivao da će malo on... lud. Pa pazi, da će onda onoliko tuče Iron Mana na kraju, ja sam mislio da će ga ubije. Da, Reci, izvini. Zamjerka isto što nije bilo nikakve prave štete u smislu u timu. Nije, slažem se. Da je poginuo, jeste, delovo, ja sam stvarno mislio da je on ubio Iron Mana, jer eto, tako će se reši ovaj Roberto Downey. Ja sam mislila kad mu zabije onaj štit, da gotovo. A to sam ja mislio, isto. Ako bi se rešili problema Robert Downey Jr. A to bi bilo mnogo bolje zapravo. To bi bilo mnogo bolje zapravo, zato što... upravo zbog toga što si rekao kako se on razvija kao lik, to se sad vraćamo na one dobre stvari. To mi je jedna od boljih stvari kako se taj Iron Man razvija. Ja nisam navijala ni za koga, ali se sa njim svakako više se osjećam nego sa ovim Goody Two Shoes. Da, inače, svi uvek kritikuju negativce u Marvelovim filmovima, meni negativci nisu nikad nešto posebno bili problem, jer kao što je Feige, ovaj predsjednik Marvel Studios, rekao da se oni više vole koncentrisati na heroje, ovdje sam ušao sa tim predznanjem da su negativci loši i iz tih reviewova da je on i ovdje malo promašen, pa nije mi toliko promašen i nije mi toliko
toliko strašno, samo jednostavno je potpuno, nije on kao negativac uopšte bitan, ali to i nije poenta filma bila da imamo sa strašno negativica, on je samo što je Sofija reče plot device, ali relativno dobro urađen plot device i neke kritike su bile da je on previše, kako da kažem, previše mu se sklopile kockice da će Iron Man da dođe za njima u Sibir, ali on je naprosto sasvim ok računao da će Iron Man krenuti za njima svejedno, da li će krenuti da bude na njihovoj strani ili protiv njih, Iron Man takav kakav je sigurno mi krenuo za njima u Sibir. A dobro, ti zapleti su uvek malo nevjerovatni. Meni se jako dopalo što je zapravo običan čovjek ovoga puta bio glavni negativac. Meni to bilo strava, ja ne podnosim, znači meni je najgore bilo u onim Avengersima prvim, ništa, meni kao prvo ništa tu nije bilo jasno šta se tu dešava. Kao drugo, ok, ajde Thor, Loki i te traume iz detinjstva, njihove treći film, proživljavamo to. Da li koga tata više voli, batalite me s tim, ali i sad otkud oni vazemaljci, šta oni hoće, gdje one zmije, šta je ono živote. A to će još da se pokaže u budućnosti, to je ono što hoće, ljudi... Ali hoću da kažem, moram da se vratim opet na našu večitu raspravu, ja ne prihvatam argument, to je snimljeno po stripu i za fanove stripa. Film kao film mora da bude samo dovoljno... za fanove stripa. Ali opravo sam to sam htio da kažem. Pazi. Samo da ja završim prvo. Bar taj filmski univerzum. Ajde jedan film, sad već kad pričamo o tom MCU, ne može prosto jedan film da bude dovoljno jer mora, ima milion tih. A tako su krenuli. Znači, jedan film ne može, da. Ali mora da bude, bar da bude dovoljno da se gledati, mislim, na primjer u tim Avengersima prvim, meni taj konflikt bio potpuno neangažujući, meni je bolilo uvo, znači ko su ti Avengersi, šta oni hoće. I zbog toga meni je bilo super zapravo što ovdje imamo nekog, da kažeš, malog čovjeka sa nekom malom ljudskom pričom koji je očigledno neki hiperinteligentan kad je uspio to sve tako da isplanira i tako dalje. Nećemo da ulazimo, kažem, uvijek su ti zapleti, su uvijek pomalo prekomplikovani, ti planovi su previše variabli, treba da se poklopi tačno da bi to sve ispalo tako, ali kao nećemo to, mislim da to nema svrhe da sad to rašlanjujemo, zato što nema stvarno pojento, ali slažem se, slažem se sa ovom za negativce, meni on bio super. Mislim, on je meni isto, okay, samo moram da naglasim ponovo, jeste ti se ne slažeš, ti hoće da film bude samodovoljan, ali ovo je naprosto vrsta filma koji nije samodovoljan, i ovo nije uopšte, ja Marvelov filmski univerzum uopšte ne posmatram kao film, zasebne filmove, nego kao epizode u jednoj ogromnoj bioskopskoj seriji. I ti ne možeš, kao što ne možeš ni u stripu, da razumeš sve ako nisi čitala prethodno ili bar pročitala na Wikipediji ko je kome tu šta nekad radio, tako i ovdje ima naprosto moraš da poznaješ odnose između likova da bi shvatila zašto kapetan toliko lud za Bucky, zašto je Falcon sad tu, ko je Falcon, a Falcon je u Avengersima već dva filma. Nešto drugo jeste malo i služi dalje kao topovsko meso. Mislim, šta je, ko je on, šta je on? Pa ne moram, mislim, on je član Avengersa. Nego nešto ja, ima ono nešto, šta biše u Kapitanu Americi neki deo, on je nešto, joj bože, kako je to zaboravljivo. Za Starkove roditelje, da ih je Bucky ubio, to se zapravo znalo već iz nekog od prethodnih filmova, ljudi su to pokupili. Jel da, ljudi su to još u Winter Soldieru pokupili da je Bucky ubio Starkove roditelje, tako da je to sve već ono natuknuto, ovo je samo ispalo kulminacija. Ja sam relativno nedavno gledala te Kapitane Amerike nemam pojma. Znači to su možda pokupili ljudi koji su analizirali do sitnih crevaca, ali... Ne, ima ljudi koji kupe bez problema, ja sam jedan od onih, ja sam skoro pokušao da gledam Avengers-e keca, ja ništa nisam razumeo na početku, znači ja sam shvatio da ja moram da gledam sve one prethodne filmove ponovo da bih razumeo o čemu se radi u Avengersima. Ja sam izašla, ne znam. Ti meni veriš da ja se ne sećam uopšte, sećam se onako vagli, nejasno zapleta, ja se sećam samo svog osjećanja kad sam ja izašla iz bioskopske sale, u bioskopu sam gledala i to onom šugavom Cineplex, nije bio tad Cineplex nego nešto drugo u Ušću, gdje inače nikad ne idem, ali i kao sećam se tog osjećanja totalno, znači ja sam se osjećala kao da je mene neko zezno, znači majke mi,
Htjela sam više nikad da ne odgledam ni jedan superherojski film. Znači stvarno toliko mi je bio očajan taj film, a gledala sam sve te prethodne filmove. Tako da u odnosu na to svi ovi posle, kažem, Ultron kog su nešto napljuvali, meni je bio super. Sad ne pričamo o tom filmu, ali ja sam se stvarno prijatno iznenadila. I ovi Kapetani Amerike, ne mislim da je taj Winter Soldier toliko dobar film kao što svi su oduševljeni, meni je osrednji film. Ja imam problem sa njim, ja jedino tog dela ne mogu malte ne možda se setim šta je beše bilo u tom delu, znači to mi je totalna rupa sa tim filmom. Ja samo znam da se tu Hidra pojavi kao glavu. Jeste, da. I to je sve čega se sećam. Ima onaj kompjuter koji im sve ispriča. Jel može Nemanja da kaže sad šta su mu za Ameriku? Pa prvo odgovor tebi Bojane i tebi Sofija. Sećate se kada smo u Star Wars? Fanovi, znači to, mi protiv njih! Odlično, podelili smo se na naše i njihove, to mi se sviđa. Mi koji možemo da prozremo, razumeš, sirenske glasove i ovi koji ne mogu, ajde da čujemo. Da, sirenski glasove, jel se sećate kad su u Star Wars ubacili politiku u Galaktičkom savetu? Izvini, ovo je logička greška koja se zove prelazak u drugi rod, ne pričamo o tome sad. Meni se to dopalo u Star Wars. Evo ti čovek. Ajoj, uglavnom, ovdje nije bio toliko konflikt između njihovih ideologija, nego toliko koliko, kao što je Miljan rekao, emocionalni konflikt. Oni da su... zastupali svoje ideologije, oni bi raspravili svoje komentare i svoje pozicije i ne bismo imali ovaj film uopšte, nego bismo imali zaista gomilu sednica UN-a koje se završavaju promijenjenim dogovorom u Sokovi. Uglavnom, ne bi toga bilo jer i dalje Kapetan Amerika nije zapravo bio ni zainteresovan za celu tu priču, nego da zaštiti Bakija. U tome i poenta. Ne možemo pričati o nekoj politici kada politika nije bila toliki pokretač priče koliko čitava stvar oko Bakija. Da se vratimo na te neke zamerke. Prva i najveća zamerka mi je što su nacistu retkonovali u Srbina. Zemo Srbin! Navijamo za njega. Zemo je u stripovima jedan od vođa nacističke organizacije i njega su pretvorili u Srbina. Dalje, zamerka mi je što se... Ko nije ukapirao do sad da su Avengers i svi ti Marvelovi filme, a posebno Kapetan fucking Amerika, jedna grozna američka, proamerička propaganda, znači taj nek se ubije, razumeš, mislim to je do sad jasno i potpuno jasno da će Zemo da bude Srbin, pa Bogu. Elem. Totalno očekivano. Dobro, doduše ubio je naciste, ovdje nema nikakvih veza sa Hidrom, ali ono kada čujem ime Helmut Zemo i automatski... Kako nema veze sa Hidrom kada je on pola onih informacija dok je došao baš preko Hidre. Da, ali ubijajući ljudi iz Hidre. Dobro, to nije skroz objašnjeno sve, ali okej. Okay. Jeste objašnjeno, on je pokupio... Ubio je Bakijevog handlera u Hidri i pokupio brainwash kit, bukvalno, da, sa triggerčima i... Kako je on došao do informacija? Nebitno, tako okay. Što je Black Widow je pustila informacije online, on je to rekao kad je ovo. Jeste, upravo si, sorry. Svi se ponašaju malčice kao sociopate. Scena gdje se Hawkeye i Black Widow biju i gdje ležerno jedno drugom, a mi smo i dalje prijatelji, zar ne? Nekako nemaš osjećaj da je za sve druge sem za Tonija i Steve-a taj konflikt uopšte značajan. Tako je, bravo. To je jedino što mi je ono malkice zasmetalo, ali generalno mislim da su mogli da posvete malo više pažnje razrešenju čitave te situacije umjesto što samo to tornuli u end credits scene. Ali dobro, potom
o tom potom. A razrešenje je posebna priča, pa da. Da, to je to što ja imam od zamerki, mislim, niste valjda to... očekivali puno zamerki od mene. Ali to su jako bitne, izvini, to su jako bitne zamerke, meni takve stvari jako smetaju, razumiješ to što si sad rekao, to je apsolutno, to super si primetio to, znaš, i taj fight na borba, kako mrzim kad koristim engleski, znači ta borba na aerodromu koja je stvarno, stvarno, vrhunski koreografski odraz. Vrhunski, genijalno, nešto kažem, to do sad neviđeno. Ali stvarno, stvarno je odlično na svakom nivou. Mislim, vizualno i ovako. I zabavno, brate, i smešno. Ali na tom ideološkom i na tom nivou dramaturgije, na nivou konflikta, pa apsolutno se slažem sa tobom. Tačno vidiš da se oni, ok, ja razumijem i tu situaciju, oni su sad prijatelji, ali su se trenutno našli u konfliktu na različitim stranama, pa ajde da se pošibamo, pa kao kako sad da ga ne povredim baš mnogo, i razumijem i to s jedne strane, ali s druge strane, upravo to što ti kažeš, vidiš da niko od njih zaista nije angažovan u tome osim njih dvojice, i možda eventualno Black Widow, ona udovica, ona je angažovana u smislu njoj je stalo, ali i do jednog i do drugog, a što se same ideologije tiče, ona ne zna baš tačno šta bi tu. Ne, stvari u čitavom tom ko... Ona je u problemu. Ako to posmatramo kroz prizmu toga da to nije o njihovim ideologijama, već o tome da su obojica pustili da emocije im zamrače bukvalno rasuđivanje, tu onda imaš grupu ljudi koji imaju moć, neverovatne moći, koji su se našli na stranama konflikta u kojima baš nisu sigurni da li su apsolutno na toj strani. Šta ja tu radim? Pa, znaš, meni je potpuno bilo neuverljivo. Šta će Scarlet Witch, mislim, Scarlet Witch do duše mrzi Tonija, mislim, mrzi, negotivi ga preterano još, to je još zbog ustanovljeno. Zbog NATO bombardovanja, da. Da. Pa ne, ali ona čekala, ona je ovdje centralni problem bila, zato ona jeste tu, zato što ona je napravila neću najveće zato sranje. Ona nije američki državljanin. Kad kažeš, she's not an American citizen. U plejadi besmislenih i nepotrebnih likova su i ona i ovaj Vision, koji... koji apsolutno nikakvu ulogu nemaju u tom filmu. Ok, Vision je bio kao neki Deus Ex Machina u Ultronu, što je isto bilo, nije bilo baš neophodno, ali kao ajde. Ne, Vision je bio tu da da Thanosu način da pokupi jedan Infinity Gem kada dođe na Zemlju. To je razlog da dođe uopšte na Zemlju. Misliš ono što nosi na čelo? Da. To što će se dogodi. Da. To je nešto žetak da se ogodi. Ja ti pričam iz perspektive ovog filma, njihovo pojavljenje je potpuno nepotrebno, a to zašto je ona izabrala ovu stranu, mogu i nekako da razumijem, ali deluje mi i ona prilično onako nezainteresovano, Hawkeye, šta će on tu uopšte... On je bukvalno došao iz penzije da bi pomogao. Da, baš je onako... To je rečeno. I sve, pa da... I ceo taj uvod u tu borbu deluje zaista tako kao ajde da skupimo neke ljude i onda kao da se bijemo na praznom terenu. Mislim, neće, potpuno idiotski zvuči ovako kad da, kažu. Ne, ali zapravo vidiš upravo to, ali... Malo... Ajde Miljane. Ajde idemo njemu. A, dobro. Izvoli Sofija nastaje, po to dvojice mu se dogovore. Hoću da kažem da isto ono što sam ja rekla, to si vi, to je Miljan možda i nije, ali Nemanja, to si isto i ti rekao, znači, to su likovi koji su nepotrebni tu. Dobro, nisam baš tako rekao. To Nemanja nije rekao. Pazi, ti likovi tu jesu neophodni, ali ne za ovu priču. To je sad ono što je pa problem sad sa celim univerzom. Zaista će Falcon nekad da postane neophodan. Ja stvarno ne znam kad... Sem, ako neko ne bude snimio, kao što smo se zezali na internetu,
Falcon i ovaj Bucky road movie, razumeš? Ja ne vidim, način da taj lik postane relevantan. On je član Avengersa, tačka. Avengers su tu, on je tu. To ti isto kada kažeš, u nekoj rock grupi je nebitan je basista i šta će mi basista, ne puste sa... apsolutno, opet sad koristite logičke greške da biste podržali svoje nepostojeće argumente. Nemanja, ti si nešto htio da kažeš. Da, imam zapravo tu još jednu malu zamerku, što Iron Man, koji kao zastupa odgovornost, sve to, regrutuje 15-godišnjaka da se bije protiv drugih superheroja. To je totalno kretenski, isto, slažem se. Znači, na koji način je to... Pazi, što se toga tiče, mislim da je on tu opet popustio sebi, dao sebi malo slobode, u kom smislu? Skapirali smo da on više ne žele saka toliko sa velikim stvarima, sa nacijama, sa spasavanjem cele planete itd. itd. I da on želi malo neku svežu krv. I zbog čega je došlo odmah tog momenta da je Spider-Man dobio odmah novo delo. Oni su da, a, i morao, a i pazio ga je u borbi i odmah čim jeste, je, čim je malo. Jeste, ali sve je to super, ali mi to sve sad, sve se tu sastoji iz naših teorija, ni na čemu, što smo vidjeli u filmu, ti ne možeš to da zasnivaš. Da, to sad opet ono što sam malo ovo su rekao, sve naše... što se sad vezuje ceo taj univerzum na ovo što se ovdje događa u samom filmu. Znači prosto nema mogućnosti da u jednom filmu kažu sve ono što je neophodno da bi se... Nema, ja se slažem. Nema teorije. Ali zato jeste bitno ono, kao ako ljudi prate ovo, da gledaju kao seriju. Mislim, ja sam isto raspravio imao sad sa druge strane za jedan drugi film, a to je Resident Evil. Ako se sjećate filma, sjećate se kao lošeg, zato što ste ga gledali svaku treću godinu po jedan nastavak i ništa vam nije bilo jasno. Evo, ja sam jednom prilikom uzeo odlan... Ja naravno nikad nisam gledala ni jedan, okay, znači, i niti planiram. Čemu se radi? To je film koji je rađen bukvalno kao serija. I ti ko gledaš jedan, kako izlaze na svakih par godina po jedan deo, tebi tu ništa nije jasno, zaboraviš šta je bilo u prvom delu. A ako gledaš kao seriju, tipa kao svaki dan po jedan, ti tu jako dobro povezuješ šta se dogodilo u prvom delu, a bitno je za četvrti deo. Lupa. Znači, kaj prije to čemu pričam? Znači, bitno je da ako se gleda ceo univerzum, se gleda kao serija, a ako je moguće da izvuku da bude još jedan film samostalno dobar, to je samo još jedan veliki plus. Ali to je, mislim, što dalje budu išli, da to neće biti slučaj. Mislim, kada... A to je kao filler, to je jasno, ali to je jasno, ali kažem, ja kapiram te glavne likove, mada neke likove, brate, ne kapiram, čemu Thor? Sem što postoji u stripovima, nemam pojma. Ja sam sećao da je... Vidjet ćemo u ovom filmu. Ali ok, kad pričamo o ovom filmu, ta tri glavna, ok, ova dva glavna i jedan sporedan lik, ovo ostalo, kao što rekao smo, topovsko meso ili plot device-ovi. Znači, i Kapetan Amerika i Iron Man i Gvozden i ova Crna Udovica su mi ok likovi u smislu... Jesu izgrađeni, ti kad gledaš čak i mučenica Scarlett koja igra uvek treću violinu u svakom filmu, ali naučili smo je do sad kakva je, šta je, ovo, ono, ima te tripove iz nesrećnog djetinjstva i tako dalje. Znaš, ja razumem to što si ti sad rekao da ti moraš, jasno, ali opet neki likovi su večiti sidekickovi, ne samo što su večiti sidekickovi, nego... Brate, on nema da li će da pogine ili neće, ovaj War Machine, da li je preživio, da li nije, boli me u... Znači, nikakvu rasisto. Emotivnu... Ne, brate, ne, izvini! Ne, ima jedan još relevantan lik kad su kod toga, to je Black Panther. I on je više Black Device. Čekaj. I on je već izradnje nego ovaj drugi. I lepši izgled, da budemo realni, ako ćemo da gledamo... Da ne budemo samo rasista, već i seksista, ono, odlično. Da, pri tome Don Cheadle. Želim da ga gledam i u sljedećem filmu, itd. Ali Don Cheadle, War Machine, više izgleda kao Afrikanac nego Chadwick Boseman. Brate, kako je on amatorio, ajde sad malo trivija. Kako su amatorili i on i ovaj, ajde kad sam vidjela ovog Robert Downey Jr., on se pojavlja sve vrijeme i nekako to je super. Neko je sad,
Da, neko je malo pre rekao bio, u stvari svi smo to rekli kako se Iron Man promenio, bla bla bla. To mi je bilo skroz uverljivo, zašto? Zato što ti vidiš, to mi je jedno od boljih, možemo sad da pređemo na ovo šta nam je dobro u filmu? Što me tiče, može, ajde to, samo možemo da krenemo. To mi je jedno od najboljih stvari, upravo, tu sad vidimo pozitivnu stranu toga što imaš 96 filmova gdje se on pojavljuje, gdje ti možeš tačno da vidiš taj zamor njegov svim tim, i kao on, ali on kaže, i sad on i ceo njegov monolog, ja sam pokušao da se povučem pa nisam uspio pa bla bla, i sad on hoće tu da bude, ali neće, ali hoće, ali mator je, brate, više. Znači, to mi je toliko bilo uverljivo i dobro napisano i dobro odglumljeno, i ti vidiš njega koliko je on mator i više mu je dosta, a s druge strane da ne može da prestane, to mi je, i kao da je u tom nekom sporazumu video neki način da se te njihove aktivnosti malo ograniče pa da kao malo se smiri, to mi je sve bilo jako, jako dobro urađeno i uverljivo i sve. I koliko je on mator i koliko je mator, brate, ovaj War Machine kad je skinuo masku, ja kao gledam, wow, njega nisam vidjela nekoliko filmova, šta se desilo čoveku. Znači, to mi je sve bilo super. Ceo njegov razvoj kao lika, mada opet moram da podvučem da mi on i dalje i ljudski i simpatičniji lik i više se osjećam s njim, iako nije u pravu, nego sa ovim, da, nikako s njim. Izvale velike šrumfe. Uf, pohvale majkom, dobro, ima, generalno, ceo film je jako, jako, jako zabavan. Svi ti heroji koji su ubačeni, ako se pogleda ono kao njihovi posebni filmovi ili gdje su ranije pojavljivali, to daje samo još veću draž celom ovom filmu. Najveća pohvala naravno jeste tu Spidey, koji je sprdnja i koji je napokon Spider-Man, kao što rekao, ono, od kog mi se ne povraća. U suštini ono kao, hvala Bogu, više neće Sony da pravi filmove o Spider-Manu, nego će to da radi Marvel i Disney kako je to i trebalo da bude. Šta još pohvaliti, nemam pojma da krenem. Da, poslednji fajtovi su, znaš ono, kad znaš kako će da se završi, ali brate, gledaš i nije ti sve jedno. Što ono... Odlične su, borbe su odlične, sve to se slažem. Posebno ta na aerodromu koja je nešto neviđeno u smislu koreografije, ali ima jako dobrih borbi, ono na stepeništu kad padaju, kad hapse ovoga Rumuna. Humor ovi... je na zaista jako dobrom nivou i bez njega mislim da ovo ne bi bilo to. To je isto dobro. Zahvalan sam im na tome što su odlučili da ostanu ono što jesu. Zabavni, akcioni i da povezuju priču onako, na 200 strana i jednostavno ono kao... To mi... Kakvih 200, brat? 2000. Da, koliko god. I generalno to mi prija i onako, nisam razočaran ono što sam vidio jer... Kao, nisam očekio mnogo više, zapravo očekio sam manje. Dobio sam nešto jako zabavno i po meni ok, to je to. Vjerojatno će imati tu još nešto, ali ajde, vjerojatno će neko drugi se seti još nečega pa ćemo da se nadovezujemo. Možete da idete dalje, još ćeš neko nešto da pohvali? Ajde, Miljane. Miljan će ja da pohvali sve. Da. Ne. Ja malo pre rekao, htio sam malo pre... Da kažem, koliko god dakle da sam ja tu kao protivnik Sofiji u priči o filmskom univerzumu i tako, užasno je naporno i bit će sve napornije gledaocu, a to si ti Bojane malo pre rekao, kako godine odmiču da pamti šta je bilo u prethodnim filmovima i sve detalje, i moraš svaki put da odgledaš pre novog filma sve prethodne da bi ušao u priču. Tako da bojim se šta će da bude. Ja nisam stigao i neke reference tipa kada Black Widow kaže Bakiju, mene bi trebalo da se setiš, nisam imao pojma o čemu govori, ona govori o njihovoj borbi u Winter Soldieru. Ali zamislite posle 12 filmova da napravite film koji povezuje svih 12 prethodnih filmova i da u tome uspete. Warner, DC, to nisu uspeli sa dva filma, dakle imali su jedan film i posle toga sljedeći koji treba da poveže i to nisu dobro uradili. Ovi su uspeli da povežu, da nema mnogo stvari da kažeš, aha, vidiš, ali dobro su promašli ovo, aha, čekaj, zašto je sad ovo ovako, kad bi trebalo ovako, dakle, vrlo lepo majstorski povezano.
Misliš, nema kinematografije... Nema mnogo nepovezanosti i besmislih rupa, upravo to. Nego tako je, tako. Dozvoljavaju sebi da ide kako treba, kontinuitet. Da, ovo je istovremeno nastavak, nastavak za sve filmove prethodne, što neko reče the best sequel to all films ever. Ali je kinematografija je nevjerovatno dobra, ja sam odmah na početku primetio, prvo što je 3D po meni dobro konvertovan, nije bilo puno udvajanja slike, nije bilo problema u 3D-u, kao što je opet bilo upomenuto Batmanu i Supermanu, previše mračno, previše se slika udvaja, ali sam najbolju rad na slici primetio upravo u borbama, još na početku tamo u Nigeriji, kada ja jasno vidim ko se s kim bori i kako, vidim svaki potez. Neko je pomenuo u jednom review sad neki dan Transformers, meni su Transformers uvijek bili arhipojam loše režirane borbe gdje ja ne znam ko se s kim bori i ko je ko. Ovdje se sasvim jasno vidi, iako se kamera isto mi malo trese, postoje na aerodromu se ne trese ni malo, vidi se ko se protiv koga bori, vidi se sve sasvim jasno. I onda kad dođemo do one borbe na aerodromu, sećam se dobro kada je izašao trailer sa Spider-Manom, gdje vidimo njih šest s jedne strane i šest s druge strane, ili koliko ih ima, četiri svejedno, koji trče jedni kad drugima, svi smo se smejali, ha, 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 oni tamo na nekom praznom parkingu se tuku, ovamo u stripu njih 50 s jedne strane, 50 s druge strane. I onda kad su krenuli reviewovi, prvi Collider recimo je imao John Campea je rekao kako je ovo najbolja akciona sekvenca u bilo kom filmu ever. Ja sam bio pozorno, ok, šta se tu dešava? I ne dešava se tu uopšte puno, nego način na koji je to snimljeno, način na koji je to iskoreografisano i režirano i da je svako dobio svoj mali moment, stvarno je majstorski odrađeno. Stvarno je neviđen, to je da. Stvarno neviđen. Da, u jednom trenutku. Ti do danas nisi, reci, izvini. Ne, u jednom trenutku imaš bukvalno osjećaj kao da gledaš onu duplericu u stripu. To je bilo i u Age of Ultron. U Age of Ultron je to bilo na početku. Ono na početku kad skaču svi, ali ovdje je to... Ono kad skaču. Da, ovo je dovedeno do nekog maksimuma, ja ne znam, ja sam stvarno zapanjen kako je to dobro odrađeno i nisam očekivao, nisam se usudio ni nadati da će oni uspjeti to tako dobro da povežu. Onda uvođenje Spider-Mana u priču, rekoh, urađeno je nenametljivo, urađeno je bez spominjanja Uncle Bena, bez spominjanja With Great Power Comes Great Responsibility. Spider-Manovo rezonovanje koji kaže zašto radi to što radi? Pa kao eto, ja sam bio slabić, ja sam htio da igram fudbal, odnosno šta, kako se već taj američki fudbal zove kod nas, ali ja to nisam mogao, a sad sam očima isto ne mogu, dakle ja ne mogu sad... Ne bi provalili, da. A da, dakle, ja moram da se borim za malo. Ali kaže nešto, ako imaš ove moći kao što sam ja, kao što ih imam ja i ništa ne radiš, onda kao sekreten, tako nešto kaže. Ja to jeste ovo with great power comes great responsibility. Jeste, ali je bitno da nije sama fraza izrečena, da nije rekao ujeo me. Ali već ni u ovome nisu rekli, ali u ovom prethodnom učenom Andrew Garfield, blabla. Nego je rekao kad se desilo to što se desilo. I dobili smo odmah vremenski okvir. Dakle, mi smo dobili komplet origin story Spider-Mana u par rečenica. On je rekao, ja ove moći imam 6 mjeseci. Aha, ok, nije toliko dugo. I Uncle Ben je uveliko mrtav, hvala Bogu, nećemo ga vidjeti. A možda ga i nema, razumiješ, ovo što se to ne spominje. Vidjet ćemo to u njegovom filmu, to me isto zanima kako će to da hendluju, drago mi je što nema. Njegov film se dešava posle. Da, posle. Ali pitam se da li će da bude neki flashback ili nešto, nadam se da neće i da će to sve diskulirati. Bitno je da neće biti na tome naglasak i bitno je da smo, mislim, to znali još od kako je Marvel dobio od Sonya prava, rečeno je neće biti origin story. Tako da mi se jako dopada, iako bih ja volio da je Spider-Mana bilo mnogo više u filmu, dopada mi se da su ga stavili toliko koliko su ga stavili i to je zapravo samo fan service da bi, zato što Spider-Man igrao veliku ulogu, u samom stripu je igrao veliku ulogu, bilo je bitno staviti ga ovdje da pokaže Marvel šta može s njim da uradi i da bi nam stavio jedan ukus za njegov solo film. Kao što je sa Black Pantherom urađeno, koji je doduše mnogo prominentniji u filmu. Black Panther je savršeno urađen u smislu da se on plaći, on ide kao nos. Mnogo lepo izgleda, ali mogu to da kažem. Mnogo lepo izgleda, upravo. Ja nisam mogu da ima 39 godina. Glumac ima 39 godina.
Samo da proverim. Ali tim se osobama tamnije boje kože, kako se to kaže kod nas političkog korektno, se ne vidi, ne vide se njima godine toliko. Imaju, da je, prosto imaju bolju kožu, brate. Tako je, kod ima 25 godina, ali on kao nož proseca potpuno nezavisno od glavne priče, proseca kroz ceo film, kroz svačiju priču, on se tu pojavljuje u pozadini da ganja svoju. I jasan ti je lik, jasna ti je njegova priča i sve super. Meni on uopšte nije smetao, čak mi je bio super, imao je baš jasnu ulogu. E, mogu da kažem samo za ovaj fight pre nego što se udaljimo od toga. O, borbu na aerodromu. Pošto sam rekla već 2-3 puta da to do sad ne viđeno, ali to stvarno do sad ne viđeno da ti imaš tu dobijaju sad ulogu Ant-Man, čovjek mrav, kako se zove na srpskom? Ant-Man. I Spider-Man, oni dobijaju tu zapravo ulogu jer oni nemaju ulogu ovako. Mislim, ajde, Spider-Man kao ima neku kao malo pričicu, ali stvarno on nema nikakve veze s tim konfliktom, njega je Tony Stark draftovao i kao doveo ga tu. Ant-Man ima svoj prethodni film gdje se pojavljuje ovaj Falcon, eto kao ima i on nešto da uradi. Ali čisto ti zvoni za ovo što je došlo sada. E, pa upravo to. Ali, u svakom slučaju, ni on, ni jedan ni drugi ne znaju što su tu, šta njih boli kurac. Znači, pardon. Nemaju oni veze nikakve sa tim, sa tom bitkom, nego jednostavno neko ih je doveo tu da nešto odrade. Ali njihovo prisustvo u toj bitci drastično menja stvari sa vizualne tačke gledišta, zato što to kažem da sad neviđeno sa ovim njegovim Ant-Man i njegovim smanjivanjem, povećavanjem, te ovdje je onda je, pa onda se poveća, pa onda ga niko ne vidi, pa i ovaj mali koji skače okolo što je predobro urađen, znači Spider-Man je odlično urađen sa svim skakanjem i mrežama i sve jako dobro izgleda, ne znam kako su to snimali, da li su snimali uživo ili CGI ili kombinovano. Mešavina, verovatno je kombinovano. Verovatno je mešavina, da. Ali toliko se on dobro kreće, toliko je dobro to sve uklopljeno, da to stvarno stvara jednu novu dimenziju akcijne scene. Eto, to mora da se razumemo, meni se Spider-Man Tobija Maguire isto jako dopadao do trećeg dela, naravno. Ja njega nisam podnosila, da. Ja jesam, zato što sam ja odrastao na Spider-Man crtaču iz 90-ih, gdje je Spider-Man, to je Peter Parker. Ja, brate, to mi je jedino što sam ikad gledala. Peter Parker izgleda tako kako je Tobi izgledao i imao je taj dobar humor. Kod Andrewa Garfielda mi se nije dopadalo prvo njegov izgled, drugo što je on već kao Peter Parker, Peter totalno cool, a Peter Parker nije cool, Peter Parker je ono geek koji se boji svega i svačega. Tako da ovaj mali je ubo najbolje od svih svetova, sladak je, super glumi američki. Ja sam se baš pitao da će priča američki u filmu ili britanski, pošto ono Britanac je i sve vrijeme priča britanski, odličan mu je akcenat i sviđa mi se što je u srednjoškolac, dakle što dobijamo napokon tog stvarnog srednjoškolca. Da, sladak je Spadena. Mnogo, baš. A pazi, ja sam se zamislio toga najviše plašio sam pretpostavio jer ja generalno imam kao tik kada su mi glavni likovi klinci, srednjoškolci i ostalo, da će to biti takva ono kao glupost živa. Međutim, ja sam se isto toga bojao, ali ispo skroz cool, tako da ja sam zadovoljan. Jeste. I sve te reference, ono kao, da li se sjećate onog stvarno starog filma Imperija uzvrća udarac i sve. Dakle, svaka rečenica koju on izgovori u filmu je savršeno napisana i da, to treba pohvaliti. Scenario je tako dobro napisan, šale su dobre, humor je savršeno izbalansiran sa ozbiljnom pričom. Ja sam se stvarno pitao, čekaj, ako je sad ovdje ova bitka završena, šta ide dalje? Ja nisam očekivao uopšte da je Bucky, ja sam zaboravio, da je Bucky ubio roditelj od ovoga. I kad krene ta konačna bitka, iako ima te patetike, on je ubio moju mamu i Marta momenom. Potpuno je emotivno uverljivo, zato što i Chris Evans i pogotovo Robert Downey Jr. su ubili kako su odglumili taj posljednji konflikt. Ja sam se stvarno uplašio kad mu je kapetan razbio ono srce da ga je ubio potpuno. A inače za Roberta Downey Jr. U onoj sceni kada im sekretar Ross, general Ross iz Hulka, dakle kako se zove Matori, glumac Matori. William Hart. E, da.
kad im priča sve to, oni si pričaju, on sve vrijeme sedi u pozadini i ćuti, ali ti vidiš njemu na faci, ti vidiš njemu na faci komplet to razmišljanje. I to je ono što čini Ironmana toliko dopadljivim u filmovima u odnosu na stripove, prvo Robert Downey Jr. kako je glumio, ali taj razvoj njegov od prvog filma do danas je fenomenalno urađen. Isto kao razvoj kapetana od tog All American Boy preko onog šta se desilo u drugom filmu gdje on razočaran sad u Ameriku zbog Hidre, do toga šta, da mu je ostao sad samo Baki za kojeg se bori. Jako mi se dopada kako su doveli do stvaranja, nazovimo sad to Secret Avengersa. Sviđa mi se rezolucija što ipak ostaje da Tony njih neće da izda, nego će da ih čuva, i mislim da će Tony sad da osnuje vjerojatno nove Avengerse sa, ne znam, Spider-Manom i gdje je Falcon, ne, Falcon isto ovamo. Dobro, Spider-Man je svakako novim Avengersima. Da, Vision. Vision mi se, za razliku što se Sofiji ne sviđa, meni se Vision jako dopada, zato što... Ne, izvini, ja nisam rekla da se on meni ne dopada, on se meni isto jako sviđa kao, mislim, simpatičan mi onaj... Ne mogu da kažem lik, on je isto neki device tu, ali on kao pojava mi se sviđa. Samo mi nije jasno šta će u ovom filmu, razumiješ? Zato što je on član Avengersa, zato što je on naprosto fizički nastavak Jarvisa robota, i on je sad tu naprosto, mora da bude tu, ono kao ne može da, ne mogu kao za ove dve, za Brate, Jane Foster. To je kao da kažeš mora toster Tonya Starka da bude prisutan u svakom, mislim u nekom. Ne, ali on je sad naprosto član tima, to ti je isto kao što podjebavaju već dva filma zašto nema Pepper Potts i zašto nema Jane Foster, zato što Gwyneth Paltrow i ova Natalie Portman su se nešto posvađali da li s Marvelom i šta, pa neće da glume, pa ih zato nema u filmu, ali moraju bar da ih pomenu, ono, koja, to je TV serija, oni su sad tu i moraju da budu bar u pozadini. I sviđa mi se razvoj njegovog odnosa sa Skeletnom veštacom, to su objasnili tako, ali mi se sviđa odnos njega i Skeletne veštice, vidimo tu mogućnost da će da dođe, nekad najdemo se do House of M, i da ona razvije svoju moć još dalje. Ona mi je odlično urađena, kako se njene moći dalje razvijaju. Scarlett Johansson, znači Kevin Feige je najavio da će ona da dobije svoj sopstveni film, ali je... Pa da, ali ona je nevjerojatno dobro... ljudima, kao prvo dosadit će ljudima, već je u svakom filmu se pojavila, a kao što rekao, uvijek igra treću violinu. Meni je super kako ona igra treću violinu, a znamo sve o njoj, mislim sve, ono što mislimo... Super je, meni je ona super, ja se slažem s tobom, nego ti kažem... Scarlett je odlična u toj ulozi, Scarlett je baš odlična. Nema, mislim, ne znam što da kažem, naprosto film je potpuno ono... uspeo da poveže milijardu konaca i stvorio je naprosto ljudima želju, i sa onom posljednjom post-credit scenom gdje piše Spider-Man Will Return, da ti jedva čekaš sada Spider-Manov film i jedva čekaš Black Panther solo film, a to će vjerojatno biti, Black Panther će biti Secret Avengers film, a Spider-Man film će biti New Avengers film. Ali uspjeli su... uspjeli su naprosto da povežu sve lepo, da bude to bez većih zamjerki. Niko nema nikakve velike zamjerke na film. I to je ono što je stvarno nevjerovatno uspjeti posle 12-13 filmova napraviti ovako nešto što funkcioniše. Pazi, oni su čini mi se, izlačili najbolje i pokušavali su svaki put da isprobaju nešto novo. Mislimo, kao realno, posle 12 filmova ti moraš da ubodeš da bude dobar deo stvari kako treba. Jednu stvar, šta su oni radili, njih dvojica su sagledavali priču iz ugla svakog lika pojedinačno. I tako su gledali da li funkcioniše sve zajedno. Dakle, iz svakog lika pojedinačno. I ono što je super u ovoj verziji priče u odnosu na strip je što ja sam barem sve vrijeme u bioskopu bio na obe strane. Dakle, nisam mogao da kažem ni za koga da je skroz u pravu ili da skroz nije u pravu. Jedna i druga strana su bile... To je specifična stvar što nije bilo osobe, barem s kojom sam pričao, koja je bilo fazon kao, ja sam Team America ili Team Iron Man, ali da nije bilo momenta razmišljanja kao, pa da li sam ja baš na pravoj strani. Što mislim da je baš dobra stvar, jer su to ciljali da urade, jer su isto tako osjećali likovi u stripu. Jer ja ne znam... Ali imaju u vidu i to, ne samo likovi u stripu, nego imaju u vidu i to da su to
voljeni likovi iz prethodnih filmova. Znaš, ne možeš ti tek tako sad kao da kažeš, boli me uvo, znaš, kao ja sam na strani ovog. Mislim, ja mogu da kažem kao što sam i rekla, da nijedan nije u pravu, mislim da nijedan nije u pravu, ali sa Starkom mogu na nekom ljudskom nivou više da se saosećam, on mi je ljudski, ovaj mi je više ono. Nego htjela sam da kažem pre nešto malo pre ne znam nija koliko, šta smo pričali? Da, za Black Video, kako kad će da dobije svoj solo film 2019. godine, neko reče, da, možda. A možda ni tad, šta kao imaće 40 godina i nikog više neće interesovati, mislim dosadit će on. Meni je žao što ti je toliko ono iz treće ruke lik, mislim. I zato što je stvarno dobar lik i nedovoljno iskorišćen, po mojom mišljenju. Ali to ti je problem seksizma u Marvelu. Naime, do prošle godine je Marvel bio jedinstvena firma pod Marvel Entertainmentom i taj neki Ike Perlmutter, šef glavni honča u Marvelu, je ono teški ono rasista i seksista, i Kevin Feige je imao dosta problema s njim u odobravanju raznih stvari, pa su se je Disney dozvolio prošle godine da se Feige odvoji sa filmovima od njih i da nemaju više toliki kreativni uticaj i zato sad, ali je žalosno, potpuno je žalosno da DC i Warner Brothers koji ne umeju da ispletu filmove ko što ovi umeju, daju ženskom liku solo film pre Marvela. Mislim, to je... Ali vidjet ćemo šta će da bude. Ja se nadam da će Black Widow kad tad dobiti svoj film, ali u međuvremenu jedva čekam Captain Marvel da se pojavi. Za koju još ne znamo isto, ko će da glumi. A to je isto neke, ne znam koje godine, pa da. 2018. Znam se koje godine, ne znam se ko samo. Iskreno, ono što me najviše nedostaje u ovom MCU univerzumu jeste što ne povezuju maltene ništa direktno sa ekipom iz serije, S.H.I.E.L.D. Da. Mene ne fali ništa jer tu seriju ne gledam, ali moram da kažem da su mnogo, mnogo bolje od filmova bilo kojih serije Daredevil i Jessica Jones. Pa i kao, to je sve MCU, Jessica ali kao, obe su, znači meni su te serije, čini mi se kao da, mislim nije čini mi se kao da, jer to i snimaju drugi ljudi, ali potpuno je nešto skroz drugo te serije i ovi filmovi, znači kao da nemaju veze jedno s drugima, to je sve kao MCU. Nego sam se setila što sam htjela da kažem, interesuje me da li će sad kad bude bio konačno taj Black Panther, da li će sad da povežu, mislim ne konačno Black Panther jer mislim ko zna ko je on, nego da li će konačno da povežu sa X-menima tako što će onda i Storm mi neće moći valjda još neko vrijeme da to tako lako srede, čini mi se. Jeste, tako je, Fox i dalje drži prava na X-mene i Fox nema namjeru da X-mene nazad, zašto zarađuje dosta para s njima. Međutim, Fox ima problem sa Fantastičnom četvorkom i morat će kad tada vrati, jer Fox nema namjeru da snima novu Fantastičnu četvorku. Ako ne snime novu Fantastičku četvorku, prava na F4 se vraćaju u Marvel. S tim što će onda, verovatno, Marvel da pregovara sa Foxom o deljenju X-mena, i sad se upravo time što su oni otkazali Inhumans film, svi govorkaju na internetu da Fox i Marvel su blizu da postignu tako neki dogovor da bi mogli da imaju shared universe, jer oni su već postigli dogovor da na bazi X-mena naprave one dve TV serije, Hellfire i Legion. Tako da to nije toliko nemoguće. Ono što Marvel međutim sad već može da uradi jeste da se pojavi tamo u Africi kod njega neka Ororo koja kontroliše vrijeme, da se ne zove Storm i da nije mutant, jer imamo to isto sa Skeletnom vešticom. Da, i sad sam htjela kažem, jer su uzeli ladno su, meni jeste. Je to jedna od gorih stvari, ajde kao nju što su uzeli, baš me briga, mislim nije. Ona je jako bitna, jel, u X-Men univerzumu, to mi je ono... Jedine stripovi ti Marvela koje sam ja čitala su X-Meni. Pa isto, ja jedino volim čitam X-Mene i samo ono što povremeno ima veze s njima, eto, Spider-Man se nekad poveže. Ali oni su to uradili... Ali kao sam kažem, ajde to, nego oni su uzeli ovoga... Quicksilvera.
I brate, šta je ono? Znači, ovaj Days of Future Past možda nije savršen film, mislim onako i nije neki film, ali ako je nešto urađeno kako treba, to je urađen taj Quicksilver i genijalno. Znači, to je svetla tačka tog filma. I onda ovi uzmu i ubace onog ukrajinskog švercera ofarbanog, znači, ja nemam reči. Znam da ne pričam... Meni super, meni je on super u oba filma. Znam da ne pričam o tom filmu, ali meni je... Ali vidi sad kod moju šizofreniju, ne, meni je super u oba filma. Znači, meni su obe varijante... Ja nisam su oni to uradile, brate. Što njega od svih likova, mogli si da uzeš bilo kog lika? A zato što su njih dvoje brat i sestra i jako su jedno drugom. Znači, to znaš samo. Znam, ali mi je super kako se to radi, žao mi je što su ga ubili u MCU, a kad bi spojili sad Fox i Marvel univerzume, moglo bi to da bude kao jednostavno kao što je u Marvelu funkcioniše druga dimenzija. Da, i spojile se dimenzije i gotovo, evo imamo sad novi univerzum. A neće to da bude. Sve. Oni tu kad su vratili ono kao prošlost, tu možda kažeš ne znam oni ja šta da je bilo, voli. Da, sve, da. Sve moglo da bude promijenjeno. Da, sve to može, ali to je ovaj... Jedan od tupljih krajeva, ali dobro. Ali razumijem zašto su to uradili, ali to potpuno kretno. Iskreno mislim da je to po meni je to najgori X-Men film koji su uradili. Najgori. Koji? Nije najgori, koji? Najgori, znaš ko je najgori? Koji? Najgori nije, to bi je najbolji. Ne, najgori, znaš ko je najgori? Najgori je ovaj... Treći. Last Stand, hvala. To je treći, da. Last Stand je najgori, pa onda ovaj. A vidite, odnosno totalno u karis... Ako ne računamo standalone Wolverine filmove koji su isto sranji. Meni se Last Stand jako dopao, zato što je Last Stand pokušao da bude blizak stripovima za razliku od prva dva. Ovaj, i zato mi je Last Stand bio super sa današnje tačke reći da mi je bez veze, ali meni je Days of Future Past jedini X-Men film gdje sam ja imao utisak zapravo da gledam stvarno X-Mena, da ne gledam dosadne, depresivne likove Briana Singera koji nose crnu kožu umjesto svojih pravih kostima. Tako da ne dirajte mi Days of Future Past, jer mi je drago kako je Singer sam uspio svoja govna da počisti u tom filmu i da sve retkonuje na jedan vrlo čist način. Ali hajde da ćemo malo Nemanja šta misli o filmu. Ajde da spavljamo, izvini Nemanja. Pa, dosta toga je već rečeno. Što sa čim se slažem, najviše za Spider-Mana koga sam i sam pomenuo. Dalje, continuity nodovi tipa Giant Man, to jest Scott Lang koji koristi drugi disk, to jest drugu funkciju PIM čestica. Sviđa mi se to što su konačno doveli do situacije na koju su ciljali i u Age of Ultron. Ne znam šta bih još mogao da kažem, a da nije pomenuto već. U suštini, znači, odušujem se i Spidey-em i to je otprilike to. Pa da, rekao sam da je film ispunio više manje sva moja očekivanja. Od kako sam čuo da će Spidey biti deo filma, to mi je bilo jedno od glavnih očekivanja da njega odrade kako treba. Moram samo nešto da kažem sad sam izgubio nije. Da, za Spider-Mana, koliko smo svi iščekivali Spider-Mana, koliko je reaction videos bilo na onaj drugi trailer kad se on na kraju pojavi, koliko su svi, ceo internet iščekivao Spider-Mana, da sam ja komentarisao i posle ovih na Superhero News kao da li je moguće se mi ovoliko oduševljavamo ovako malim pojavljivanjem Spider-Mana kao da ga vidimo prvi put, a pet filmova je imao do sad ono. Pa zato što su se svi ranije već pitali kao ok, kao gde je Spider-Man, on treba da bude tu, kao zašto ne Spider-Mana, to je bilo to. Da, ali jeste zaista kao da ga vidimo prvi put, znači ovo je prvi put kako Marvel svog lika vidi. Da. Ima još neko nešto da doda ili... Ne. Imaš još nešto da dodaš po pitanju pozitivnih stvari u vezi sa filmom ili hoćete možda malo da se dotaknemo one bolne teme, upoređivanje DC-evog i Marvel-ovog čeda? Ja mislim da je to skroz realno, ali ako Nemanja ima još nešto da kaže, a ništa nisam čula što si rekao zbog smetnje u vezi, ali dobro. U suštini... Imamo smetnje na vezi. Kaže.
u suštini nisam ništa novo rekao, kako se zove, u vezi Batmana protiv Supermana. Nemam ništa pozitivno da kažem. Pa zaista, mislim da je karakterizacija tih likova bila očajno odrađena i da glavni konflikt se sveo na mi ne volimo našeg gospoda spasitelja, nemoj da se ipak ljutiš na nas, i onda u to uleće Lex Luthor sa svojim ljubimcem čudovištem. Još je bolje, ali još je bolje kako se na kraju skontaju tako što im se mama zove Marta. A ne, nije to uopšte poenta što im se mama zove Marta, to je samo on moment gdje Batman shvati da je Superman ipak samo isto još jedan čovjek. On je njega do tad sve vrijeme zvao i. Brate, ti si jedina osoba na svijetu koji taj moment nije smeta, meni to je toliko smiješno. Zato što rekao sam ja to još na onoj tribini, otupeo od najbazičnijih ljudskih osjećanja. Brate, volim i ja svoju mamu, ali što kaže jedna devojka u nekom od ovih klipova, kritike, dosta ljudi se zove kao moja mama, to ne znači da smo prijatelji. Mislim, da, ali oni su, a pobogu, to što je Marta, to je samo jedan trenutak gdje Batman njega prihvati kao osobu, do tad je on za njega bio it. A zbog tog Marta, film sve vrijeme naglašava koliko je Batman opsednut roditeljima, zbog tog momenta je, samo je to Marta, nije poenta. Jo, mama nam se isto zove, ovdje sad smo najbolji. Preglupo je to meni. Znači, ali ja sam jedan od redkih ljudi kojima se iole sviđa Batman vs. Superman. E pa, meni nije strašan toliko kao što sam očekivala. To sad... ajde da uporedimo na malo nekom boljem nivou. Da se stvarno poredi, da. Okay, da, meni se sviđa, meni se ne sviđa. Ajde. BVS je meni bio... sasvim dobar, ali najveća zamjerka jeste ovo što mogu da bukvalno poredim sa ovim filmom. Jeste to što Batman protiv Supermana tek uvodi u priču ostale likove i tek treba se upoznamo sa koje čime. Dok je nama Marvel zadnjih koliko godina, 8 godina davao film za filmom i davao informacije, a mi u ovom BVS-u imamo jedan film ranije koji se direktno vezuje, kojeg se malte ne više ni ne sjećaš. Ono, trebalo mi 15 minuta da se setim šta se dogodilo u proklatom filmu, znači ono kao samo da povežem šta je bilo. A problem je mnogo veći u tome što mi vidimo neke stvari koje nigde nisu prikazane, a koje treba da znaš iz stripa, filma nekog od ne znam ja kada, iz animirane serije možda ili eventualno iz video igrice. Što je po meni jako veliki problem jer ti ne daješ ljudima dobru osnovu. Ne možeš da računaš s tim. To, da, ne možeš da računaš s tim da ljudi znaju. A kako se zove, dok ovdje imaš tačno određeno šta ti neophodno gledaš, da bi mogu maltene sve da skapiraš. A sad, na primjer, zašto ja gledam BVS kao jedan jako, jako dugačak i jako dobar trailer, je zato što ima toliko tih sekvenci koje su ubačene, a koje pride nikako nisu objašnjene. Mislim, ajde, ako neko dođe ko nije toliki fan stripova i nije čitao i nema toliko preznanje, ali je gledao ranije filmove o Batmanu i Supermanu i hoće da pogleda sad ovaj najnoviji. I dolazi nam moment kada vidimo Flasha koji dolazi iz budućnosti. Aha. Kome će to bude jasno? Pa leteće bube. To apsolutno nikom nije jasno, čak ni ovima što su pisali scenarije, ja mislim. Ima referencije, dakle to isto je sve to cool, ali kao brate zašto su ubacili tu, nikome nije jasno, ti gledaš kao aha, on ima noćne more, on je izmučen celom tom situacijom. Ma daj brate, znači ono baš je glupo urađeno. Primjer scene sa onim letećim insektima, zemaljcima. Kako se oni zovu? Možda neko se seti. Kako se zovu, jel zna nekom? Darkseidovi oni, jel? Ma ne mogu sad ni kako se zovu, nije ni bitno, znači opet vidimo neke stvari koje će možda se dogode, a možda i neće u budućim filmovima. Da. Highlight jeste bio kad se pojavio Aquaman, jer on kao ok, kao to su svi očekivali, to je jedan od onih heroja kog svi vole. Ja bi to bio highlight. Pa, highlight u smislu što vidimo nešto što smo jako dugo očekivali, mislim.
Aha. Aquamena. Ko je očekivao Aquamena? Ja stvarno... Pazi. Mislim, već se znalo da će da se pojavi nekako u tom filmu ili da će da tizuju i kao već su izbačene one fotografije. Ali zaista neko jedva čeka da vidi taj film o Aquamenu, znači ja stvarno ne znam ko. Pa pazi, imaš ljudi koji stvarno žele da vidite film jer ono kao jako dugo nije bilo ništa konkretno o tom liku. I on već to služi ono kao najveća sprdnja na internetu kad kaže kao... Pa da, zato i kažem, ja mislim da niko se tome ne rade, nije ovi što snimaju. Pa mislim da je fora pokušavaju da prikažu ono kao tog lika na malo drugačiji način, da ne bude ono kao, još jedna glupost koju su izvalili i to je to. Šta još možda se uporedi? Pa nemam pomeni ja, kraj. Kraj, da li ima pojenti što da pričamo o kraju, ne znam ono kao... Kako su završili na jednoj strani, kako su završili na drugoj strani. Ono kao, te reakcije u bioskopu na premijeri koje su bile po meni jako ono kao, čudne. Na kraju Batmana vs. Superman. Aha, ono, kako da mi se čudne? Pa ne znam, bilo ljudi koji su bili ono kao jako razočarani, ekipa koja se radovala na čemu, baš su bile pomešana ono, osjećanja. Kao, čini mi se da je stvarno bilo ljudi koji su očekivali da će da bude mrtav. Što ono kao... Superman! Da. A kako kad se sprema Justice League? Pa, upravo to isto meni jasno. Kako... A ja sam znala da nije, a naprimjer nekako bilo mi je to... I baš zato što sam znala da nije i što kaže Miljan sprema se Justice League i kao... I ono na kraju, mislim, i sad ti kao gledaš tu sahranu i sve, sam je to bilo fake zato što sam znala da nije. I onda, ne znam, nisam mogla da... To može, na primjer, to bi možda radilo neko ko ama baš ništa ne zna, ono. Sad idemo u suprotnu krajnost. Da. Neko ko ama baš ništa ne zna o superherojskoj fikciji i kao ko nikad nije čuo za Justice League, da uzmemo neku osobu po mogućstvu s neke druge planete možda, koja je rasla u bunaru. Da. Ili koja je jako mlada, znaš, ja ne vidim drugo objašnjenje koga bi dirnuo taj kraj, kad ti znaš da je to sve jedan veliki. Reakcije kao da ih je to dirnulo, nego da ih je baš iznerviralo, da ih je triggeralo, da su ljudi bili besni što su to radili na taj način. Aha, pa da, to verujem. U tom smislu. Naprimjer, kada je ne znam. Kada je BVS, naprimjer, mi se mnogo više sviđa ova animirana verzija. Koja ima ona dva dela i koja po meni bila wow, daleko bolje urađena nego ovo. A da, najveća zamjerka što sad da kažem još kad je Tanić pričao o ovome o 3D-u. Znači BVS uopšte ne ide u BVS užasno 3D ni. Znači ono ja ne znam šta su oni radili, zašto su ono radili i kao zašto su ikome dali pare da ono pokuša da radi u 3D-u jer ono jako loše izgleda. Mislim ono je da. Pa ja nisam gledala u 3D-u ni jedan ni drugi tako da ne mogu da kažem. U suštini... Hvala Bogu, zato što ja mrzim 3D. Da, pa dobro, to je sve već ono, šta ko voli, nego kažem, od tehničkih mogućnosti u vremenu kad ti možeš toliko da se izdrkavaš sa efektima, toliko da koristiš 3D, da ljudi padnu od dupe samo zbog toga, oni urade to toliko loše da ja, znači ono koje je stvarno ostao zapitan, kao šta se događa sa Warner Brosom? Jesu oni u nekom problemu pa prave takve ono kao gluposti, ne kapiram. Neka neko slobodno preuzme štafetu. Aha, ajde. Upoređujemo Batman vs. Pa, hoću da kažem, ono što sam krenula da pričam kad smo uopšte spomenuli to, vidim da dosta se upoređuje i naravno paralele su očigledne. I ja potpuno je jasno da su ovi iz DC-a Warnera htjeli da nagureju toliko toga, mnogo više. A kaskaju. Da. Što je potpuno suludo meni, znači meni, ja ne znam šta ti ljudi rade, znači prosto taj film tako izgleda kao da su počeli da snime jedan film pa onda daj da naguramo mi tu i Batman nam sigurno prodaje karte, pa ajde kad već je on tu daj ovu ženu, znaš, mislim, to je potpuno očigledno, kažem kad se gleda film, ali uprkos tim očiglednim paralelama, ja bih rekla, kao što rekao da su to suštinski dva različite filma. Zad Miljan je spomenuo ovo pozivanje odgovornosti i bla bla, ali u Supermanu, u Batmanu vrste Supermanu se to samo, toga se samo dotaknu malo kad je Superman u pitanju i to digne u vazduh sudnicu i posle se to više ošte ne spominje. E sad, Supermanov unutrašnji konflikt je druga stvar. Znači,
Pričamo, ja mislim da on je se i pojavio na tom sudu čisto eto, zato što on zna da on zapravo to ne mora da uradi, on je samoćno biće iz svemira i ne mora da se povinu nikakvim ljudskim zakonima. Konflikt u Supermanu nije konflikt sa zakonom, to je njegov unutrašnji konflikt. Znači, on osjeća obavezu da on radi nešto, ja sam tako shvatila ovog Supermana, on osjeća obavezu, on ne osjeća potrebu da radi nešto dobro. Nego osjeća obavezu zato što ima, a eto sad smo došli do ovoga, with great power comes great responsibility. Znači, on meni sve vrijeme deluje kao da radi neki mnogo težak posao. Kao uopšte nikakvo zadovoljstvo u tome ne vidi. U svakom slučaju, poenta priče, to je, ja sam taj film tako i shvatila, kažem, pisala sam i članak o tome, to je više njegov unutrašnji konflikt zapravo. Kakav je Superman i da je on stvari Zack Snyder je hteo to da jedna od tema kojom se on bavi tu, jel kakav Superman treba da bude, jel treba nama Superman u 21. veku. A što se Batmana tiče, hoću kažem, glavna razlika između ta dva filma mi je što ovaj konflikt, konkretno Batman, Superman i to mi je jako isfabrikovano. Bilo, ništa mi to nije bilo uverljivo. Što kaže isto u tom jednom od tih videa što sam gledala, kao Superman se pojavljuje, onaj uvodni kao kadar i ovaj Batman ga vidi kao who the hell is that, kao ko je sa, šta je sad ovo na mojoj teritoriji. Tako mi nekako, nisam doživjela taj konflikt kao zaista neki konflikt, sem neki vid mačo kurčenja što jeste i ovaj Civil War mačo kurčenja, ali kao opet ti sad tu kao ima neka priča, ima neka, možeš nekako da razumeš jednog i drugog i kao stavljeni su pre taj svršen čin, to si ti Bojan isto lepo rekao, i sad kao ajde mi sad moramo da imamo neku situaciju koju moramo da hendlujemo. A ovdje imaš ovu dvojicu koji si ni ne znaju, znači ovdje se pojavi kao tu sruši neke zgrade, pa onda, a zašto on, šta on ima protiv Batmana, kao što Batman uzima pravdu u svoje ruke, pa brate to i ti radeš, znaš nekako. Nije taj njihov konflikt, ono što me je najviše smetalo kod tog filma, pored toga, pored iste stvari koje mi je smetala kod Civil Wara, pored čitavog filma. Ne, što je natrpano sve živo i ovdje je natrpano samo na gori način, u Batman vs. Superman je na gori način natrpano, moram da kažem. Da, manje imaju smisla i nisu toliko povezane stvari kao što bi trebalo da budu. Upravo to, znaš, nekako i te snovi, te sekvence, sve to. Ništa to, brate, čemu, šta je ono. Ali najveća zamjerka mi je što mi je ceo taj konflikt sve vrijeme bio jako isfabrikovan i ovaj Lex Luthor i to kakav je on, da li je on uverljiv lik, nije uverljiv lik, on to nije Lex Luthor, brate, ali šta god da su oni htjeli da urade s tim likom, ajde to i da progutamo, ali ceo taj ceo zaplet je potpuno besmislen. Znači, to mi je ono, a taj kraj, i onda se na kraju pojavljuje ovo čudovište. Hoću da kažem da je Civil War tu mnogo više postigao na nivou tog nekog lično, i ličnog i političkog konflikta, dok je Batman vs. Superman prosto, mislim, imam utisak da je taj konflikt samo naguran zbog toga što kao ajde da naguramo Batmana u film, a da ono čime se film zaista bavi je nešto skroz drugo. Eto, ako sam uspjela nekako da to objasnim, i pričala sam jako dugo, ali kažem, mislim da se on prvenstveno bavi pitanjem Supermana i da taj film i nastao kao nastavak Man of Steela, da sve ovo ostalo natrpano bez veze. Eto, to je moj utisak o tom filmu. Nema ja. Ja sam već rekao sve što sam imao Batman vs. Superman. Užasan je, apsolutno užasan. Ja sam sa tim filmom završio. To je taj nivo. Znači, ja ne mogu da kažem da me nije podstakao na razmišljanje, kao što rekao, čak sam napisali članak o tome. Konkretno, znaš na što me je, na kakvom razmišljanju me podstakao Civil War? To što sad pišem novi članak za Emitor o nedostatku dobrih ženskih likova. Da, to je zapravo najveći... Da, feministička... Jeste, da, feministička kritika savremenog neće bude smračena, bit će odlično. Kao i sve što ja pišem. Bla, bla. Mogu ja da kažem par stvari? Kaži.
Ja nisam nikad čitao ništa od DC-a, ja nemam pojma o DC-u, mene DC ne zanima, ja mrzim DC bukvalno, dakle mrzim, ja nizem plaštaši, zato mi je Martina fora kada kaže da je skontala da je Batman Supermanov prijatelj zato što nosi plašt, ja sam vrištao od smijeha kao ha, čak i Supermanova majka DC shvata kao plaštaše. Zato mi se vjerovatno dopao Man of Steel za razliku od svih ostalih ljudi, zato što sam ja uvijek imao problem sa Supermanom kao svemoćnim likom koji ima sve te moći i dosadan je samim tim, a Batmana kao i Ironmana nikad nisam voleo zato što on samo playboy sa puno para koji ima gadžete. Međutim, dok je Ironman, odnosno Downey Jr., playboy sa stvarnim ljudskim nedostacima, on je alkoholičar, on je ono sebični drkoš, Batman je uvijek jao, kao Phoebe u Prijateljima, jao, meni su ubili mamu i tatu, ja sam tako jedan mračan i nesvaćen lik, ja ću biti Batman. Kao Phoebe u Prijateljima, znači ovo, molim te Miljane, ajde napiši jedan članak o Batmanu i Phoebe u Prijateljima, znači to je bilo toliko genijalno, ja želim to da čitam, ono kako je Kako je Batman Phoebe, zapravo Phoebe? Obrnuto, kako je Phoebe zapravo Batman, razumiješ to? Može, može. To ću da čitam. Element. Zato da, mi se dopao Man of Steel. Man of Steel mi se dopao zato što je mračan, zato što je realističan odnos ljudi, kako bi ljudi reagovali na Supermana i kako bi ga deca zajebavala u školi i sve tako. Meni je Batman vs. Superman sasvim solidan film i dobra je priča, ali ono čega sam se ja bojao pre nego što je film uopće izašao, to je da oni na silu pokušavaju da u jednom filmu sustignu Marvelovih 8 godina, što je potpuno nemoguće. Sudo. Da, tako da sljedeće, dakle motivi likova. Motiv Kapetana Amerike da se bori sa Tonijem je izgrađen kroz nekoliko filmova, dakle Bucky, Hydra i američka vlada koji hoće njih da zloupotrebe, a on je ipak čovjek koji se borio još u Drugom svjetskom ratu za slobodu, Iron Manov razvoj, malo pre smo sve rekli. Ovdje imamo zaplet, odnosno konflikt bazira na tome da je Superman vanzemaljac koji je uništio pola grada i zbog čega je poginulo nekoliko radnika Brucea Waynea i on sad njega zbog toga mrzi i mora da ga ukloni i hoće da ga ukloni. Superman, on jadan u filmu ima 42 rečenice, on ništa ne radi u filmu, on je tu samo plot device. Znači, I njegova borba, mislim, on ne ide da se bori sa Batmanom, on ide da ga moli za pomoć i onda odjednom krenu da se biju jer ga je ovaj odbio. Ali nije smeta njemu Batman, on nešto ga isproziva. Da, ne, Batman njemu smeta, njemu Batman smeta, da, on je kriminalac i zato on njemu smeta. Izvini, on njega zaustavi, ali to je samo jedna u nizu besmislenih scena u tom filmu. Kad Batman juri neke kriminalce i onda ga ovaj zaustavi i se, a kriminalci odu. Znači... Da, to je totalno besmisleno. Dakle, taj njihov... Ali ima jako mnogo tih gluposti potpuno. Dok je, dakle, konflikt između Kapetana i Ironmana organski u filmu ispleten kroz prethodne filmove, ovdje je isfabrikovan na silu. Dok samo poredim direktno. Lex Luthor mi nije smetao ni malo, meni se sviđa što je lud zato što je lud i nema drugi razlog što je lud, ali kad ga porediš sa Zemom koji ima jasan motiv, znači čovjek isto uveden, prvi put ga vidimo, ali ti je odmah jasan njegov motiv zašto hoće da natjera ove heroje da se međusobno tuku, ovamo Lex Luthor eto tako hoće da natjera ove da se tuku, iako mi naziremo, čak je Warner Brothers par dana posle izbacivanja filma izbacio da ova ima neku konekciju sa Darkseidom i da on imao već konekciju sa Darkseidom pre filma, mi to ne znamo, to nam nije uvedeno, ovdje nam je uvedeno opet sve kroz prethodne filmove, tako da je Zemo i njegov motiv jasan odmah. Razrešenje, to jest uvođenje novih likova. Dok Marvel za to koristi post-credit scene, ovi su post-credit scenu i trailere, bukvalno trailere za ova tri sljedeća filma, ubacili u sred jebenog filma bez ikakvog razloga. Ona sedi i gleda trailere sa sve gotovim logojima njihovim. Čita mail, brate, čita mail. Znači, citirat ću ovog... Krisa Stakmana, ti si pisac scenarista u Hollywoodu i primaš milione dolara
za to što radiš i napišeš scenariju u kom neko sedi i čita maila, razumeš? Znači, da. šta reći? Da, znači, jako je to loše smišljeno i svi smo se radovali što ćemo da vidimo te likove u filmu, a vidjeli smo samo najobičnije teaser trailere sa sve gotovim logotipima. Negativac, dok Marvel je izbjegavao u ovoj kampanji prikazivanje Zema i negativca filma, sve vrijeme nismo znali ko je negativac, ovdje smo dobili negativca u prvom traileru. I sve ono, manje više ispričano bilo. Wonder Woman jeste svetla tačka filma. Da, meni jedva čekamo. Sviđa, ali jako je malo ima. Mislim, baš da, ali dovoljno ima da nam stvori apetit. Jedan od najsvetlijih delova zapravo filma. Uvodi prvog dobrog ženskog lika kog ćemo moći gledamo u sudu. Tako je, tako je. I jedva čekamo njen film. Meni sviđa što dođe i spase im guzice. To mi se sviđa. To, da, to mi je ekstra. I jedva čekamo da vidimo njen film zato što je ovdje imala tako tu dobru ulogu. Što je isto ovamo sa Spidey-em i sa Black Pantherom. Šta bi još moglo da se uporedi? Odnos vlasti, da, kako je vlast ovamo ustrojena. Dok ovamo nekako jedna senatorka, i to nije puna senatorka, kako bih čao, junior senator ili kako se zvali, iz Kentuckya, koja tu saslušava bez ikakvog razloga ljude iz Afrike. Znači, zašto ljudi iz Afrike dolaze... Da, to nikakva veze sa životom nema. Da, ovamo su to, ovamo su to pametnije uradili, Ujedinjene nacije su te koje prave frku. Da, dakle, Marvel koji se pljuje za to da je totalno nerealistično i nije ono grounded i nije nego previše šala i sve, oni umeju da naprave tačan balans između emocije, ozbiljnosti i humora, a ovi su ono u fazonu, mi ćemo biti, sad će Sofia da me ubije, dark and gritty. Ali ja se slažem sa tobom jer na tolikom insistiranju, pazi, ja moram da kažem sad, ti kažeš ja ne volim DC bla bla, mnogo volim stripove, ali te superherojske nisam nešto mnogo u životu čitala, ali one koje sam čitala, čitala sam o Batmanu. Znači, moj omiljeni superheroj je Batman od detinjstva i samo njegove stripove imam na gajbi, evo su mi ovdje Arkham Asylum i sve živo. Tako da ja sam taj film gledala isključivo iz razloga da bi gledala Batmana u još jednu inkarnaciju. Ja sam gledala sve i ona sranje filmove o Batmanu, meni to sve okej. Okay. Ali i ja volim, brat, ja volim više malo da bude mračnije i to stvarno, ali... Mogu da dovežem samo na to. Ali, čekaj sad, samo da završi rečenicu. Znači, ali, mislim da su na tom, tu se slažem apsolutno s tobom, u tom tolikom insistiranju da je to sve toliko mračno, nekako to postane, em počne da gubi smisao, em, brate, nije to jedina svrha. Svrha je da ispričaš neku priču koja ima smisla ako baš je zaista mračno, ok, a ne sad ti po svaku cenu moraš da ti bude nešto dark and gritty, zato se i ježim više na tu sintagmu. Ja sam, znači, slažem se s tom. Ja sam u opisu filma uspio nekako da definišem osjećaj koji je pratio ceo taj film. BVS ne mogu da definišem kao mračan i ono kao jeziv film, ja mogu da ga predefinišem kao deprimirajući. Atmosfera koja vlada u tom filmu jeste blago depresivna, a ne mračna. Jeste, da, deprimirajući, pravo si. Opet ono kao, brate, druga emocija. Znači, to nije ono što sam navikao da gledam od takvih filmova. Znači, kao, ako hoću da budem mračan, okej, neka budem mračan. A ovo toliko insistira da već odlazi u loše mračno. To je samo parodija neka, mislim, postoje. Ne znam što bih rekao. Pazi, ali i Nolanovi Batmani su bili pomalo previše depresivni. Meni u smislu samo zadovoljno depresivni, razumeš? Isto kao i ovaj. Znači, već je Nolan... Samo što ne treba da se zaboravi da je Nolan na Man of Steel i ovdje executive producer bio. Pa, ali ja sad moram kažem, ja nisam neki veliki fan Nolanovih Batmana. Znači, ja su oni bili skroz okej. Meni je okej. Meni je okej, okay, ja volim Dark Knight, to mi je dobar film, mada i tu imam nekih stvari koje mi se ne sviđaju, ali ajde, mislim, Christian Bale kao Batman generalno, ja nisam neki preveliki fan njega, okej okay, mi je, gutam ga, ali kao nije mi... Izvini, molim te. Ti si upravo rekla da ga gutaš. Ono što ja nisam mogu progutam u novom Batmanu jeste Alfred. Šta? Alfred. Alfred. Znači, ne, brate, ali meni je on,
Meni je on bio okej, ali ga baš malo ima. Htjela sam da kažem, meni čak i ti Nolanovi Batmani su mi bili... Ja to, brate, ne vole, a to Nolan... Znaš ti kad ti vidiš, nekako prozreš tog reditelja, u smislu znaš šta je on hteo da postigne i kao jako je, kao što rekao, samo zadovoljen u tome, kao ej, ja ću sad da snimim neki film koji je jako intelektualan i... A on to stalno radi. I sa tim Batmanima, to je bilo sad kao, ja sad hoću da snimim film sa Batmanom, ali da bude što je moguće više kao utemeljen u stvarnom svetu nekako, ako ikako može, i kao, igra na tu traumu, Batman nema roditelja i tako dalje, to je uvek kod Batmana stvar, ali znaš, to što si ti sad rekao, on je depresivan. Već je on tu bio, već je Nolan i Batman su već bili na tragu te nekako težine, ali težine ne u pozitivnom smislu da sad kao ti osjetiš zaista emotivno neku težinu, nego u smislu da sve mora da bude tako sivo i znaš, a da vidiš da taj reditelj nekako to radi sa nekim ciljem da on... a ne da ispriče neku priču koja je relevantna. Razumete što hoću da kažem? Ovo mi je sad na kub. Nekako možda taj Batman i Superman. Meni je previše taman film. Dakle, previše je mračno, u smislu slika je mračna, previše... To je samo da bi veštački doprinilo toj depresivnoj atmosferi. U Marvel, dakle u Civil War, dosta je svetao film, ali je emocija, potištenost ta koja se osjeća i dalje stvarna. Dakle, nije potom, ali mislim, Zack Snyder je jednostavno čovjek koji se koncentriše na taj vizuelni moment, na Instagram filtere, što bi rekao Draško Roganović. Da. Nije jedini, dosta ljudi je to komentarisalo bukvalno na taj način. Ja volim to, meni se sviđa to kako izgleda obično, ali ovdje je baš pretjerano, pre svega što je pretjerano mračno, i da uporedimo scene borbe u Batman vs. Superman su super, pogotovo kad se uključi Wonder Woman, ali ne mogu ni da prismrde kako su snimljene borbe u Civil War, dakle to ono, nema šanse da No baš, meni je ona scena sa Batmanom u skladištu... Dosta dobro, znači... Ne, to je najbolji Batmanov fight ever, ono, da, bilo gde. I što se Batmana samog tiče, meni je Batman određen korektno, u smislu vizualno možda najbolje do sada, mada nije mi jasno šta ćemo one cipele sa platformom, brate. Dosta fan bojeva i fan girl su se poskakali kako to sad Batman ubija. Izvinite, to je... Jeste, njega Arkham je u PC živo, čovjek ima 50 godina, nikoga nije ispuštao zbog toga što je sve odradio i on neće da ubijemo. To je bilo, ali to je uvek bila, to je neko lepo rekao na Cracktu, na Crackt ima video genijalan gdje je kasape taj film, ali to je neko lepo rekao, to je uvek bila grey area, znači to je uvek bila siva zona u tim Batman filmovima, uvek, brate, taj glavni negativac zgine na kraju. Sad, da li on njega baš, nikad ga baš ne upuca u glavu, jel, ali uvek nešto se tu desi i padne, ne znam, ovo, ono, znaš, nikad Batman nije bio baš... Okej, nigdje nismo vidjeli kako gazi ljude kolima kao u ovom filmu, ali znaš, kao kegle one za kuklanje pole kao ovo. Da, to baš nismo vidjeli, ali uvijek je to bilo nekako siva zona, ja ne znam odakle taj mit kao jao, Batman ne ubija, mislim... Ne, Batman ne koristi pištolje. To je bar nije ranije koliko... A dobro, ali to je vizija daleke budućnosti, pitamo da, što će kada mu se desi. I ovdje je već jasno isto da se njemu svašta izdešavalo, da on jako sjeban i da ćemo vidjeti, dakle, u nekim narednim filmovima šta mu se desilo. A to je opet ta greška DC-a što pokušava u jednom filmu da pravi easter egove i aluzije koje pravi Marvel na osnovu 12 filmova, oni bi to na osnovu nijednog filma da urade. I to ali ono što mene zanima je zašto sa svim svojim parama nije napravio metke od kriptonita. Zato što treba pogodiš budalu. Treba pogodiš budalu. Eto zato, a on može zaustavi i metak i sve ostalo.
Pa možda nije imao dovoljno, možda nekako zaključio da mu je to praktičnije da ima tu, da, maglu i onda kao ga bolje onesposobi, mislim, ne znam. I ono koplje. Mislim, ali dobro, da, legitimno pitanje. I onda ga samo upuca i to. Ne možda što, ok, prvo, on je dovoljno brz da zaustavi metak. Drugo, treba ga pogodi, ako promaši, ispušio ga. E, jeste, on zaustavlja metak, upravo. Znači, to ne pije. I mrda se brže. To ne pije vodu, znači mora... Ne, ali ima tu dosta nelogičnosti. On mislim, kao i suda, mi sad ako hoćemo da nitpikujemo, znači on dolazi i kao hoće da mu ovaj pomogne da mu spase majku, ali kao ne, onda Batman krene da ga napada, on ga ne iskulira, on može samo da odleti malo iznad ili šta god i da mu kaže, e kao, batali me, trebaš mi da mi pomogneš nešto, ali ne, on to ne radi, nego počne da se bije. Mislim, taj ceo fight, recimo, svi su nahvalili, ali meni taj ceo fight bio besmislen zato što sam znala da će se završi. Pa mislim, kao što rekao, meni je najveća zamjerka tu što je taj ceo konflikt jako isfabrikovan i taj fight je isfabrikovan i kao džaba, kako je koreografisan, kad mislim, bez veze. A možemo dosta toga da kažemo na temu šta je ovaj sve mogao da uradi sa kriptonitom, mislim. Na stranu to. Dobro, jel smo uporedili dovoljno? Ja nemam pojma, koliko sati mi pričamo? Dovoljno, mislim da je vreme da završavamo. Da li imate nešto što biste da kažete kao završnu reč? Jeste srećni sa filmom koji ste gledali ili ne? Da. Civil War? Da. Da, presrećan. Također, vrlo zadovoljan. Sofija? Ja sam rekla 3 od 5. Dobro. Ok mi je, mislim, cool mi je bio, eto, mislim, ne, ovaj... To je to. Nije, ok mi je film. Svakako popcorn fan, ono, uz... Da. Pa to, mislim, ništa neće vam promeniti život, ali... Bićete srećni, eto. A ako ste gledali prethodne filmove, bit će vam još zabavniji, eto, to je otprilike taj fazon. Da, eto. Možda ćete 2 do 3 puta da pogledate na sat, eto. ja sam film gledao 2 dana zaredom, jednom 3D, jednom 2D, nisam gledao na sat uopšte. Dobro, molim vas, poštovani slušalci, nemojte da slušate ove specijalno zainteresovane, pošto to je posebna vrsta ljudi, čije tokove svesti ne možemo razumjeti mi koji nismo takvi. Aha, dobro. Dobro. Ja se u svakom slučaju svima zahvaljujem na gostovanju i nas ćemo se čuti još koji put. Hvala slušalcima koji ste imali vremena i žele da nas slušaju sve ovo vreme. Tako da, eto, to je to. Pozdrav svima. Ćao. Ćao.